Immediatamente, no, ho passato la racchia. Ho passato, non ho passato. Moraš da piješ u malim gutljajima, jer to nije obično piće. Znaš zašto? Ta rakija izaziva bludne misli. Piješ i stalno misliš na onu stvar. A zašto? Tajna je u ceđenju. Svake jeseni, posle berbe, dvoje zaljubljenih ulaze u bačvu punu grožđa. Slušaj, i tu u bačvi, u ljubavnom zagrljaju gnječe grožđe. Kako je to smišljeno? I pazi, što je ljubavnik žustri i vatreni, to više soka iscedi Dragana svojom, razumeš? Eto, otud ta silina i strast kod te rakije. Ona bije kao da je prepečena, a nije prepečenica. A u stvari jeste. Prepečenice. Da. Jednom je pečena na ljubavnoj vatri, a drugi put kad je onaj obični plamen protera kroz lulu kazana. Što nisam ovo patentirao pre? Niko za Viagro ne bi ni znao. Kako bi samo paruština zaradio kad smo kod para, da znate ovo. Kada vas izneveri ljubav, izdaju prijatelji, umori posao, napuste ideali, potraži utehu u novcu. Nikad te neće razočarati. Ne znaš, recimo, koji poklon da daš devojci. Daje pare. Veruj mi. Veruj mi ovo. Nijedan poklon ne može da zameni tu jednostavnu eleganciju koju ima novac. Znaš ti šta je glog? Glog. Pa glog je pašče među drveće. Pašče hoće da zapara nogavicu, baš kao pašče. Učini se dobro čudan, ali mu se ne okreće guzicu nikad. Druga stvar, bor ne potkresuje. Bor se sam potkresuje. Kad mu ti odsečeš granu, bor boluje, teče smola, drvo pati. Crni cer je, recimo, kržljav i ljud. Nije za građu. Ne da da se teše, ni da se šara. Ne. Ali kad pečeš prase, ne šali se da ga pečeš na ceriću. Ne valja. Ni meso ne suši na ceru. Zato je najbolja bukva. Cero žari drugo. Ali žar bez dima. Na njemu peci meso. Dobar i gram za to. Onda, drveni sudovi se prave od lužnjaka, hrasta. On je blagorodan. Koristan je kao i jasen, recimo. Od jasena može da načiniš cela kola. Osim paoka oni. Na točkovima. Paoci moraju da budu od divljeg lužnjaka. Jer je izdržljiv na rupe i ostalo. E, sad da te pitam nešto. Pretpostavimo da je država kao kola, nalik na kola. I šta ti misliš, ko bi u državi bio u paocima? Pa seljaci. Umrla neka baba, Slavka se zvala, i ništa, stara žena umrla, bio je i vakat, kako kažu, ali domaći je žale po pravilima, redno. Dobro je žale, svi u crnini. Narikaču poručili, čuvena narikača, Rada. Rada se zove. A znaš kako je, baba je bila mnogo matora, vreme je nekako bilo, pa je niko ozbiljno i ne žali. Mislim, žale, ali se malo tu i popilo kod kuće, razumiješ, za baba Slavkinu dušu, popili svi. Pa, Boga mi, popila i ova narikača Rada. Sprovod krenuo. Sad gledaš ga sa strane, da li od bola za babom ili zbog neravnog puta, a može biti i od pića, pratnja se kao malo zanosi, ali gura. Rada nariče, leleče, izmišlja tekstove. Ali nekako posle svake rečenice zaboravi šta će dalje, pa zapeva: čuješ li me, Slavka, joj, daj me tebe oživeti, čuješ li me, Slavka, joj, daj mi te sada da vidim živu, čuješ li me, Slavka, pa čuješ li me opet, čuješ li me, Slavka. Odjednom se iz pratnje javi jedan glas.
Okreni nulu, Rado. Ma ne možeš više nikom verovati. Pa ne može da se veruje. Eto, molim te, slušaj. Bio u jednom kraju jedan slabačak čovjek, reklo bi se Lipsine. Stalno u gunju, a gunj mu dugačak, izgleda kao vaška u njemu. Suljko nogama kad ide, pljucko, stenjo, kenjko. Sve mu bilo teško i preteško i sve daleko i predaleko. U kafani pred odborom su ga stalno pljeskali po glavi, zvali Krepoje. Svi su ga klebi, da Bog da Krepo, Krepoje, pljus, pljus. I tako juče, tako danas. Sve do ga neki dikan, moguće onako pojak čovjek, ne zateče u krevetu pored svoje žene. Što bi se reklo, uhvaćen u krivojebu, jel? Zgranu se, onaj džikara zove, pokuša da ga zgrabi, ali Krepo je ripi kroz prozor, nestade u pomrčinu. Ovaj pojak je naravno izlema ženu, ali se stvar pročuje. Kad se to pročulo, mnogi priznadoše da su ga i oni hvatali u krivojebu, ali isto tako nisu mogli da ga uhvate. Uvijek bi na vreme štuknu. Cela varoš se grdno svađala sa ženama. Šta će tu? Kobre, onaj što pobeže. Kad? Sad? Odakle? Ispod jorgana? Ma gde? Pa pobeže. Laž. Nije laž. Dovedi da ga pitam. I da vidiš, polako onu Lipsinu prestadoše da zovu Krepoje. A ovi što ga nisu zatekli sa svojim ženama da gaze na muku onima što su ga zatekli, nazvaše ga Kurkan. I nikoga više nije pljeskao po glavi. Ali su mnogi planirali da ga negde u mraku tako pljesnu da zaboravi na tuđe žene. E pa sad poveruj ti Klipsu i Lipsu. Kljakamo mi vrljamo. Ajde, poveruj. Ako hoćeš da učiš za abadžiju, to ti nije loš izbor. Ali pazi, nije lako. Prvog dana na abadžijskom zanatu dobiješ parče, šajka i iglu bez konca. Pazi, gola igla, ali pre nego što počneš, moraš da sedneš kako sede abadžije. Znači, podviješ noge podas. Pa tek onda sedneš. Navikavaš se polako na zanat abadžije. Znači, podvio si noge kao abadžija, sediš i počinješ nauk. Celog dana prošivaš onaj komad šajka golom iglom u prazno. I to traje, traje, traje. Ti samo ćutiš i prošiveš. Pazi, ne smiješ da dižeš oči sa šajka. Gledaju te kalfe i majstori okolo. I zato celog dana šiješ nešivo. Tako, kao da je šivo, tako se to kaže. I ruka ti se polako navikava, jer igla je tvoje gudalo. Zato sviraj, uči. Dobro, naučio si da držiš iglu. E sad, da naučiš kako se otvaraju rupice. Ne zaboravi, noge podase, znači, kao sve abačije, i počne. Ne zaboravi, zemljoradnici nose brič pantalone od sukna ili šajka. U tim pantalonama ima da se ne otvaraš rupica i rupica. Jer te pantalone imaju 19 dugmića. Na jednoj nogavici 6, na drugoj 6, na šlicu 5. Pozadi na džepovima još 2 dugmeta. Dok ti to izotvaraš, majstor sašije cele pantalone i još nađe vremena da te čvrkne. Teško jeste, pazi, ako si izabrao taj zanat, ali moraš da znaš zanat da posle imaš pare. Imaš para da budeš srećen u životu. Dobro, može čovjek da bude i siromašan i srećan. Ali ne u isto vreme. U ono Titovo vreme, znaš, ljudi navalili u penzije, neko smisli da je prvoborac, pa našao svedok i pomoću dva svedoka, onda ode u penziju. Drugi smisli da je partizan i vali, opet svedoci, opet u penziju. I tako sede ti penzioneri, foliranti u parku, razgovaraju o visini penzije, ovo, ovo. Nailazi jedan penzioner koji vidljivo ćopa ovako. Jedan folirant od ovih penzionera, foliranac, da ga pita.
jesi ti u invalidskoj, imaš invalidsku. Pa kaže, vidiš valjda da će opravo. Pa kolika ti je penzija? Kaže, ma mala. Pa koliko mala? Pa oko 5000. 5000! Oho, pa ne vin ga, ja ću opo za te pare. Biću kratak. Ljudi koji drže hotele treba da znaju kad im naiđe turista da je to neverovatan čovjek. Jer je turizam fenomen. To je pravi fenomen. Zamisli. Izađeš iz svoje sopstvene kuće. Potrošiš gomilu para. Ogromnu količinu i vremena i novca. Pređeš stotine hiljade kilometara da bi stigao do neke bestragije tamo, a tamo u bestragiji tražiš da se osjećaš kao kod svoje kuće. Kad umre mlad čovjek, ljudi se hvataju za glavu, odmah posle ukopa idu kući, prekrste se, pomenu gospoda, laku zemlju. Znaš šta, nikom nije do tih grobljanskih priča i mrtvenih razgovora. Užasno si, svi su užasnuti tim ranim umiranjem. Nema se vremena ni za šta, niko ne sede za trpezu. Samo malo s nogu onako se posluže, pa najem. E, ali druga je stvar, kada umre star čovjek. Jeste žalost, to je, jeste i to smrt, ali nekako prirodna i očekivana. Svak će na onaj svet. Zato malo prokukaju, prokukaju ti, ali ne preteruj. Čovjek na sahrani ne žali samo pokojnika, nego i sebe i ceo ljudski rod koji je smrtan. E, sa tim mislima, tako filozofskim, onda se sedne lepo za sto, jede se, jede, bogme, i popije se. Desi se to da iz stiha krene i pesmica neka. Ali niko se ne ljuti. Umro star čovjek, razumiješ? Onda pokojnikova rodbina kaže da bi opravdali pevače, kao i pokojnik je bio veseljak i on bi sad propeo da može, ali ne može. Ne, ne. Ne, najbolje je brzo umreti. Brzo. Vidi ovo. Razbolila se neka baba i nikako da umre. Dosadila i Bogu i narodu. Ne, ne, smenjuju se sinovi, ćerke, snahe, unuča. Nije. Nije lako raditi oko babe. U tom naprasno umre stara majka prvom komši. Bilo zdravo, želeo je to naprasno umre. Ovaj je izašao u dvorište, kuka čoveka. Najlezi iz grada sin ove babe što nikako da umre. Šta se desilo? Kako, šta se desilo? Umrla mi majka. Ma nemoj da kukaš. Ako ti je toliko žao, ja ti poklanjam ovu moju, ovo. I šta ure? Šta urade godine, majka? Bila je jedna žena tu, za takve se kaže Rospijara. Ovo su svi u mestu izvali tako, Rospijara. Dočekivala, ispraćala vojske, uslašćivala, coktala svim okupatorima, uvijala guzovima, naskakivala na oficirski kadar. Nije dizala ruke u znak predaje, nego noge u znak pristanka. Ni naša vojska joj nije bila strana. Kad jednog dana, da vidiš, iznenada zaposti. Zaposti žena, utanji obrazima i guzovima Boga. Postade stroga. I ona kaže pravedna. Pazi, ona kaže za sebe da je pravedna. Ma isposnici. Prava isposnici. Imala jednog sina i 5 snaja. 4 snaja oterala. Neće, kaže, sa kurvama. Ne podnosi kurvu, kaže, u kući, jer kaže, nema veće sramote od kurvanja i rospijanja. Ne mogu, kaže, da gledam očima kako mešaju, drmusaju sisama i guzovima. Svi su u mestu znali i zafrkavali kako su umeli, znaš. A Boga mi, umeli su. Umeli su. Neka barama jednom stoji na obali potoka, kad eto ti ove rospijare su za druge strane. Krene da prelazi onaj potok, a kako je voda se dublja, dobro, diže onu suknju, pa još malo, ona baraba gleda, čuti, malo pa zadiže rospijare suknju do pojasa, kad će ova baraba. Napili je već jednom. Trže se ona rospijara, ali se snađe. A, nije to.
Šta se tebe tiče? Kako što mi se tiče? Ja tu napajam stoku. A koliko je ta tvoja mesa pojela, mogla bi sve to da popije. Kako šta mi se tiče? Čovjek doživi svašta. Zatekne ga rat, zatekne ga glad, nemaština, onda ga dovati žena. Znači, sve to čovjek nekako preživi, ali nešto nikako ne može da zaboravi. A dok to nešto ne zaboravi, nije to nešto ni preživeo. A mora da preživi da bi nastavio. Zna čovjek to. Zato se neko dohvati čaše da to nešto zaboravi, a neko pa neće čašu. A zašto? E tim ljudima koji neće čašu da bi zaboravili, Bog je dao jednu alatku koja se zove zaborav. Čovjek koji ume zaboravom da se koristi, zaboravi bolest, tugu, zaboravi nevolju, nesreću, zaboravi sve to i bez čaše. Prosto zaboravi, neseća se. Zaboravi lice i mene, sve. Ne zna uopšte. Neki ne mogu da se sete što je bilo juče. E ti, koji to nešto, što bi htjeli da zaborave, mogu da zaboravi bez čaše, oni su izlečeni jer imaju uvežbanu zaboravnost. Odnegovanu amneziju. Narod im ne veruje pa da mogu tek tako da zaborave, pa imaju poslovicu. Kažu, samo dužan i nagužan ne zaboravljaju to što bi htjeli da zaborave. E, kasnije se ovo dužan, ovo kasnije se ta izreka malo modernizovala i unapredila. Pa su veliki švaleri govorili, koga sam ja guzio i Rusi oslobađali, to pamti celoga života. Sve su žene dobre, ali ima neki koje su i za izbjegavanje. Ja ću ti kažem koje su. Čuvaj se oštronosih žena i žene koje imaju tanka koslepljena usta. Kažu da su takve, takve tipe, da one su sklone prevari, razumiješ, hoće u prevaru, nasrću na tuđe muževe, umuzavaju pare koji drugi zarade, znaš, prave štetu. I sklone su vraćanju, pazi, to da znaš. U postelji kao malo vrište, da bi čovjek što je zaorušio pomislio da je on veliki, a da je ona živa vatra i tako. Drugo, čuvaj se žena sa ravnim tabanima. To je opad, ne donose sreću. Ako izjutra vidiš da ide prema tebi neka sa ravnim tabanima, a treba nešto da završiš, beži u vrzinu. Beži odmah. One su trome, lako ćeš da utekneš. Treće. Čuvaj se žena koje su stalno nezadovoljne. Ti kupiš recimo ratluk, čarape, bombone, silene, naravno to zna se, ne vredi. Kad ju kupiš ratluk, ona nezadovoljna. Nisi se setio svilenih bombona. Ti kupiš bombone, ona, šta mi vrede bombone kad mi pokuša čarape? Za te žene se kaže, jedan joj je malo, a dva mnogo. I što je najvažnije, kad legneš, da se provaljaš sa njom, jel? Ti se oznojiš, propadneš od umora, a ona ti kaže, znam i bolje. Može, Bože mi sačuje, da ti uvredi stojka. Stojko, znaš kako je on uvredljiv? On se naduri, posle neće. Povuče se u sebe. Moraš da mu pevaš onu, pusti puža rogove, znaš što. Moraš stojku posle da se umiljavaš da se ponovo javne. Kad vide nekog dokonog čoveka koji ne zna šta će sa sobom, nešto kaže. Eno ga zaliva banderu ili kvasi kišu i rashlađuje mrzlice. Pazi, dok se dosađuje i dan gubi, taj zalivač nije opasno. Zašto? Pa ti si daleko. Šta te brigaš da on zaliva banderu? Samo nek zaliva. Samo da kad ne priče s tobom. Ali kad se ti tom dokonom zalivaču bandera neoprezno približiš, kad baneš recimo iza ćoška, a on te se privati i počne da priča, to je opasno. To je mnogo opasno. Onda se više i ne kaže da zaliva banderu. Ne. Zalivanje bandera se pretvara u palamuđenje. Jer on počinje da palamuđi. On ne priča.
Pazi, on kad priča, to više nije ubeđivanje, to nije dokazivanje, nije ni bulažnjenje, ni torokanje, ni leprdanje, ni puvakanje, ni zanovetanje. To nije to. To je palamuđenje. Pa šta je onda palamuđenje? E, sad ću da ti kažem. Svaki čovek koji nema šta da kaže, a ima potrebu da govori, je palamud. A njegova priča je palamuđenje. Ko prepozna palamuda, treba da se spasava kako zna i ume. E, dobro. Sad znači zna šta je palamuđenje. A daleko opasnija stvar je da od palamuda je da naletiš na trtomuda. Zašto? Postoji razlika. Zato što palamud, dok palamudi, dozvoljava da žrtva, to je ti, slušalac, malo kao i zveraš okolo. A trtomud, on te gleda u oči. On gleda u oči sagovornika. Proverava da li ga ovaj sluša. Pa ako primeti da sagovornik nije dovoljno koncentrisan, nije pažljiv, trtomud mu skreće pažnju na svoje trtomudanje, hvata ga za ramena, za revere, steže mu mišice, unosi se u lice. Ovi ljudi koji imaju iskustva sa tim trtomudima, povremeno trtomudu pogledu u oči, znaš, da ovaj misli da ga sluša, znaš, tek da mu ne hvata, da mu ne cepa revere, znaš, proklima glavu, onako, da, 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 kao da odobrava, uz obavezu, da, da, da. I razmišlja o nečem, to su bez veze, to sasvim drugo. E, ovi o kojima sad hoću da pričam, oni su živjeli su na jednom majuru. Tako su zvali jedno usamljeno imanje daleko od sela. Žena rodila 12 dece. 9 ćerki i 3 sina. Jedan dečak se udavio u krečani, jedan umro od neke bolesti, sada sve ćerke se poudavali, izrodile decu, 9 zetova, 9 unuka, pa opet 9, 9. Žena, ma, ne, krupna, ma, nema krupnije. I muž bio krupan. Dovali onoliki koliki je bio sitniji od nje. I dobro su jeli. A u svemu drugom su štedeli. Ona skuva pasulj za njih dvoje u loncu od 6 kila. U pasulju i rebra i slanine, a uza sve to proja. Na 100 pre pasulja iznese sir i kajmak da podupre pasulj. Ona iznese lonac, slanik i lepo njih dvoje sve to pojedu. Pazi, ne ostane ni za mačku. A doručak, njihov doručak, posebna priča. Ona nareže pola kila slanine, pazi, ali to ne je slanina, nego one sapunjare, one, u tiganju. Nema u njoj crte mesa. Ne, bela i debela. Kad se slanina uprži, počinje pravi posao. Lupanje jaja. 15 jaja. Ne prinosi se tanjir. Ma jo, tiganj na 100. A sir i kajmak podupiru kajganu za njih dvoje. To za doručak. Sve to oni pojedu i omažu tiganj. Mački opet preostaje da lovi miša. Za nju nema ništa. Ona, ta žena, kad spremi musaku, jedu i šerpe. A pazi, nije to šerpica. O, velika more šerpa. Što kažu, dva ara musakera. Ona pojede do pola, a onda neku kašiku capi od njega. Onda se on šali. Što prelaziš u moje? Znaš da je međa. Ona živjela 87 godina. Šlog, umrlo. On još dve više, isto šlog. Kad su pomrli, zemlju pritisle kuknjave, 9 ćerki, ko zna koliko unučari, razumeš, unuka. Stalno mislim na njih kad ovi počnu da melju o potrošačkim korpama, o trigliceridima i o sredstvima za mršavljenje. Ne znam što sam vam ovo ispričao, baš vama koji tako slabo jedete, ali ko zna? Pazi, sa rođacima, rod je rod. To da zna, u stvari, kako da počnem? Pazi, bratiša. Kad se kaže bratiša, to nije brat. Ni od oca, ni od majke. Nije. Bratiša je, kako da se izrazi, on ti je od Boga, brat.
Pa to je, ti bratišo, to je rođenije od najrođenijeg brata. Sa bratišom se deli bratstvo u sreći i nesreći, u dobru i u zlu. Brat je drugo, brat drugo. S bratom se dele imovine, znaš. Dele se dugovi, vode se parnice oko nasledstva, pa znate već. Na brata se diže ruka, u ruci vrljika, znaš. A bratiša, to je drugo. On je iznad bratstva i prijateljstva. A to što je bratiša, bratiša. Ne? To je sve čisto. On je iznad rođaštva, to hoću da kažem. Ma nije, to sa rođacima, to može da bude mnogo komplikovano. Dogodi se, zamisli, dogodilo se. Dva brata ožene, dve sestre, rođene sestre. I sve bi bilo u redu da nije tog rođakanja. Kad su im se izrodila deca, ne zna se ko je kome šta i kakav je rod. Ko je kome stric, ko je kome tetka, neko nekom čičo ujak, neko nekome tetka strina. A još gore, kad se oženi, kad se oženiš jednom od bliznakinja, kad se tu pomeš, ali majstori i to umeju da raspletu. Bila je neki bliznakinja, jedna se zvala Mira, druga Ljilja. Jedan moj pajtaš mi kaže, moram da se ženim sa Mirom. Ono je potpuno isto. Kažem, no što ne sa Ljiljom, iste su. Pa kaže, nisu isti. Mira je u drugom stanju. I stvarno, kada pogledaš, nije to isto. Posle se razveo te Mire, znaš, i oženio se ovom drugom, Ljiljom. Sad ga ja sreo, pitan ga, pa što se razvodiš od Mire? Pa kaže, varam je sa Ljiljom, sa njenom rođenom sestom. Ona kaže, toliko liče da je to moralo da se desi. Pa kažem, čekaj, varam, nemoj da mi pričaš da si pomešao. Iako su Mire i Ljilja bliznaki, među njima mora da postoji neka razlika. Znaš šta mi kaže? Pa postoji. Kako da ne postoji? Pa zato i hoću da se razvedemo od Mire. Bio onaj rat i posle krenula obnova izgradnja, udri, akcije, teraj, ovo, radi. Izginu narod od posla. Izgradiše te fabrike koliko se moglo. Malo se, znaš, i živjelo. Ali je stalno bilo da se stiska kaiš zbog bolje budućnosti. I stiska narod, kajše, stiska, stiska, i Tito umre, i malo smo i zadržali te fabrike, dobro, pomalo smo i potkradali, i na kraju te fabrike ostaješ gole, more. A naravno, ali opet mislim, bolje da fabrike budu gole nego mi, jel' tako? Ali to prođe, ne može da do veka potkradaš. E, sad ih prodajemo. Jer su gole, naravno. E pa sad sve ovo me podsjeća na jednu priču koja se prepričavala u selu, skoro u Vic. Kažu, bila je jedna jaka zima i neki domaćin gologuzan uzme i po onom mrazu ostriže ovcu. Svi se krste, pitaju ga drugi seljaci, što ostriže ovcu da ide gola po ovom mrazu? Znaš što kaže ovaj gologuza? Kaže, bolje da ona ide gola po ovom mrazu nego ja. Biće da i kod tog domaćina gologuzana, a i u našoj državi kad je mraz, neka ovca mora da bude gola. Ako se nađe zao i grešan čovek, pa ti na kubik peska doda šaku šećera, upropastio ti je gradnju, ništa ti ne vredi, bit ću kratak. Mešaj ti pesak sa cementom, sa šoderom, ne vredi. Samo je slušaj, dobiješ ti na izgled jak beton. Posle neku godinu sve se raspadne, ruševine. Nemoj sad da neko misli da mu ja solim pamet. Slušaj mene, daleko ćeš dogurati. Uostalom, bolje da te opomenem i da ti solim pamet nego da ti neko drugi šećeri posao. Dva ispisnika. 70, neka, jednom i drugom. Može skoro 80. Prve komšije, momci, zajedno bili, u vojsci zajedno bili, oženili se zajedno. Sede pred kućom na klupi, razgovaraju. Popiješ li koju? Kako ne? Pa i više od koje. Ali, znate, nije to kao što je nekad, kao što se nekad pilo, znaš, sada, i jest. To si rekao, ko da sam te ja učio? Nije to, pijem ja, ali nije to kao što se nekad pilo.
Da. A zdravlje, pitam. Kaže, ima i zdravlje. Hvala Bogu i Svetom Ivanu, ima. Ali ponekad me nešto kaže, fisne u leđa ovdje, ali u redu. Pa i noge mi je ponekad. Hoću da kažem da je zdravlje dobro, ali nije nekako drugačije nego što je nekad bilo. E, jeste. Uzeo si mi reči iz usta. Kao da sam ti ja učio, nije kao što je nekada bilo. Isto i kod mene, isto. A penješ li se? Dede još jednom kaže, nešto nisi se tiho rekao. Čavka, more, udaraš li čavkicu? Nego, domaću čavku, kućnu čavku, obavezno. E, ja, kaže, isto, obavezno. A tuđu čavku više ne mogu, nema. A ti? Pa da ti kažem, i ja ne mogu. Mogu u stvari, ali me više ne veseli. E, da, uzo si mi reči, mogu, ali, jel, a koliko puta? Pa kaže, obavezno, svake nedelje. Jel svake? Svake. Jel one nedelje pre ili posle nove godine? I udrio smeh njih dvojice. Ja, vidiš kako su naši stari pametni batalili to. Jer ne valja udarati čavkicu u vreme posta. Postoji samo jedna zastrašujuća činjenica u vezi starih ljudi. Uskoro ću ja biti jedan od njih. Ispekao neki čovjek rakiju i pozove komšiju da proba. Natoči mu jednu rakiju, komšiju popio. Stane da klima glavama. Pa kakva je? Kaže, kako mogu da ti kažem kakva je posle jedne? Ovo im natoči još jednu, komšija opet guc, popio on. Pa kakva je? Ma čekaj, kako ću da ti kažem posle dve rakije? Sipaj da je još jedna, ajde. I tako, rakija po rakija. Posle, ko zna koja je rakija, opet ovaj što je peko rakiju postavi pitanje. Pa kakva je rakija? A šta komšija može da ti kaže pijan čovjek? Jedan prosjek koga su zvali Ludi Bora. On je uprezao konče u taljigi i polazi u prošlo. Nije imao stopala. Pevao nekim lepim glasom, neke čudne pesme o svoje nesreće. Ne? A seljaci, seljaci iz obradu, kad naiđe u njihovo selo, tu, sakriju se dok Ludi Bora siđe sa taljiga, onako na štakama i po bauljke, po milostinju. E, tad seljaci puste kjerove. Siti se seljaci i smeje. Ludi Bora nariječe, pušta krike. A seljacima suze krenu noć. Naposledku oteraju one kućiće i Ludom Bori udele leba, sira, ovate, zadovoljni su. Pa provodi to, znaš. Ko se razume u taj humor, taj se divno provede. I deca posle shvate tu vrstu humora, pa trče za njim i gađaju ga kamenje. Posle rata te gradske lude su prešle u nadležnost kurira. Vukli su ih stalno sa sobom, čak i na streljanje klasnih neprijatelja. Naših čoveka nikad ne napusti smisao za humor, pa čak i u tim teškim i krvavim poslovima. Kad su izvršavane te kazne, našlo bi se mesto i za šale. Jednostavno šale radi usred noći, kuriri uhapse mesnu ludu i tu na licu mesta ga osude na smrt. Onako šale radi. Izvedu ga van grada, vezanog, i šale radi ga pitaju hoće li da mu pucaju u srce ili u glavu. Ona luda kuka, kumi, moli, ne vredi. Vežu mu oči, jedan kurir otkoči pištolj i da znak drugom kuriru koji zamane rukom u kojoj je kamičak. Istovremeno kod odjegne pucanj i kamenčić pogodi onu ludu, sad ili u glavu ili u grudi. Ona luda se sruši u nesvest, a kuriri pocrkaju od smeha. Humor je to. Jedna luda izdržala 9 izvođenja. 10. put precrko čovjek. Ožaljen je od kurira najiskrenije. To je ipak bila samo šala, a luda ko lud. Nema smisla za humor. Pa zato i jeste bila luda. Svaki seljak ume dozida kuću. Svaki.
Zna da iskopa temelj, da ispeče ciglu, da gasi kreč, da teše japiju. Počinje od zemlje. Zna da napravi ćerpić. Zna da ga ispeče. Znači, ciglarski zanat zna. Da napravi krov, treba da zna kako se prave zengije, kako se rasporediti grede, podupirače, koliko treba da bude slemenja, kakva slemenjača treba da bude. Znači, tesarski zanat zna. Hvata se mistrije, znači zna kako se pravi malter, koliko kreča treba u koji malter, znači zna zidarski zanat. Pravi prozore vrata, znači i stolarski zanat zna. Zastakljuje, znači da rukuje elmajzno, znači i staklorezac je. Jel pasuje brave, jel pravi okopi, ove okove i šarke, znači bravar je. Jel meša beton, betonirac je. Jel armira, armirač je. Jel farba i kreči, moler je. A u sve to seljak je i arhitekta. On prvo domisli plan, onda ga u glavi nacrta, jer ima geološka znanja, zna klizišta, pretpostavlja odrone, zna vetrove. Recimo, mlekara je uvek na severnoj strani. Ne može mlekara na sunce, ne može se južne strane. Mora u hlad. Da bi se napravila kuća, mora da se zna 17 zanata. Od svakoga bi se moglo živjeti i svaki se zanat posle, kad kuća bude gotova, može videti očima. Jedan jedini je zanat ne vidi. Armirački. On se ne može videti na kući, ali može se videti na dlanovima. Dlanovi porastu ko hlebovi i rastu, rastu. I kad čovjek više ne može da savija prste, ode lekaru, lekar lepo to obreže, dlanove ko krompire, oljušti, stanji. I šta? Sve iz početka. Mora se. Čovek radi svoj posao, gradi kuću sebi, svojima. Seljak je čudo. Svega se on seti. Kad je žedan, a za ovcama, znaš što uradi? Uzme klepetušu, skine s ovce, ono zvono. U nju nam uze mleko, pa iz nje pije, kao iz čaše. Znači, seti se. I zna da odgovori. Pitaju ovi političari jednog seljaka. Jel držiš kravu? Ma kaže, jok, ona mene drži. Ne, mislim da bi trebalo sačuvati jedan par seljaka dok još postoje. Ne. Kažu da su naši stari posle onolikih ratova, razumeš, bili dobrog psihičkog zdravlja. Nikoga, kaže, od tih ratnika nisu jurili u snu oni što su ih tamo na ratištu pobili. Jer su to bili neprijatelji, razumeš, on lično. Nije nikog ubio, on je samo branio domovinu. Domovina se preko njega branila. Sad i o ratnicima i ne govori. Govorim ovima što za pare ili strasti nekog ubio, šta je. Oni se promene i u liku i u ponašanju. To više nije onaj čovjek. Drugačije gleda, drugačije misli, korača. Sve drugačije. Kažu, skrvio je i ponovo će. Tako kažu, skrvio je. A čovjek kad skrvi, prosto ko da se preubuče. Ko da se odlomi od njega onaj neki komad dobrote koji ima, koji čovjek ima dok ne skrvi. A ko da više nema dušu. I živi sad neki drugi čovjek, kao da ga nije rodila njegova majka. I kao da nikad nije bio dete one dobre žene. Jer kad čovjek jednom skrvi, više ne može da se zaustavi. Vuče ga tuđa krv. Da, a vidi ovo. Čobani na dormitoru to znaju. Kaže ovako. Kad neku ovcu vuk dohvati, pa ne stigne da je zakolje, nego je samo pridavi, jer ga pojure psi i čobani. Kažu, tu ovcu treba odmah zaklati. Zašto? Kažu čobani da ona, ta ovca, posle neće sa stadom, nego stalno luta po žbunju, bleji i traži vuka da je dokolje. Bože, ko da je nekome suđeno da skrvi, a nekome da bude zaklan. Pazi, vino traži ribu. A može i pečenje. Dakle, može i mrsno i posto. I voli razgovor, vino. To. Ne može se u vino bez razgovora. I još nešto. Vino traži voćkicu. Hoće voćku. Voli vino da se u čašu ureže komad jabuke.
prijamu, a i tebi prijamu. A pivo, to ti je drugo piće. Ne sveta pivo, ni čorbasto. Ma ja, ni gusto, ne sveto, ni nakiselo. I u slatko ide pivo. Uz pivo ide isto i razgovor kao i uz vino. Samo što pivo, onda ipak se razlikuje zato što traži da povremeno izađeš, jer pivo ne može dugo da se zadržava, stalno je u žurbi. Tako je piće, tako ti je pivo. To ti je za vino i pivo. E, dobro. A rakija, ona, rakija je... Rakija ti je najprirodnije piće. Onda se pije pre, pije se posle jela, pije se uz jelo, ide sa voćem, ide uz meso, ide na gladan stomak, a ide i na sit stomak, ide uz razgovor, a najviše ide uz tuču. Tu pasuje. I sve vrste rakija su dobre, a najbolja je kad je od Mađarke. Jedan čovjek, to čuvena rakijera, a sa tim je čuveni kavgađija, stalno je pevao, kaže, ti Mađarko i otac i majko, bolja si mi od Boga jednoga. Ja mu kažem, kako možeš rakičino da meriš sa Bogom? Mogu. Bog kad uzme pamet, kaže, više je ne vraća. A meni je Mađarka 100 puta uzimala pamet i opet ju vraćala. Ne znam što sam vam ovo ispričao, ali ko zna, možda ovo nekome da zatreba. U svakom slučaju ovo ne škodi. Čim ne škodi, znači da koristi. Da, ništa. Još davno, još u ono vreme, bio u jednom selu pop. Pametan pop, pametanu. Stalno ratovao sa komandirom milicije. Nisu se oni mrzeli, jer je i komandir bio dobar čovjek. Ali tako uposlen čovjek, razumeš? Šta će čovjek? Uposlen kao komandir. Više su oni jedan drugo zafrkavali zbog naroda, znaš, nego zbog sebe. Voleli su da narod procenjuje ko je od njih bio veće spadalo. Zove. Ide jednom tako pop, a ljudi ga pozdravljaju. Dobar dan, oče, dobar dan, oče. A za njim ide komandir. Njemu samo kažu dobar dan. Odjedno neki kjer zalaje kad će komandir. Maržu, kjelo jedna, zašto laješ na oca? Narod se kikoće, razvoj. Pop proguta knedlu, ništa. Nema odgovor, ništa. Prođe vreme. Jedan taj sveštenik dođe kod komandira i prijavi da je na putu nekom lipsao magarac i leži strvina na putu. Širi zarazu. Komandir da bude zezator, pošto puna kancelarija, pita ga, pa kaže, jesi mu očito opelo? Nisam. Pravoslavni običaj da se prvo obavesti rodbina. Krk. Narod se kikoće. Komandir ljut. Počeo da se prepričava po selu. A ovaj komandir samo čeka priliku. I nađe razlog. Pop je nekom pričao nešto, šta ja znam, u to vreme kad se nije smelo pričati, dođe na vrata da ga privede popa na informativni razgovor sa dva milicajca. I kaže popu, da te ne privodimo kao kriminalca, idi iza nas do stanice milicije. Kaže, ma bolje da idem ispred vas. Nemoj da pričaš, pope, onda će da izgleda kao da te hapsimo, a mi te privodimo na informativni razgovor. Idi iza nas kad ti se lepo kaže. Ama, slušajte ljudi, kaže ovaj pop, ja vam savjetujem da idem ispred vas. Jer ovi iza kojih sam do sada išao nisu se nikad vratili. Posle taj komandir digao ruke i svima govorio. Kaže, čuvaj se psa od pozadi, vola od napred, a popa sa svih strana. Ma nisam usklađen ni sa čim. Ni sa čim. E, zato sam odlučio, neću da tražim promenu ni imena ni prezimena, ne, već datuma rođenja. Ne zbog toga da bi bio administrativno mlađi, ne. Ne, hoću da promenim znak u horoskopu. Ja sam rođen u znaku lava i svi horoskopi govore da bi trebalo da uvijek pobeđujem, a ja uvijek gubim. Kad promenim znak, bar ću sa svojim gubicima da budem usklađen. I molim vas. Molim vas, od 10 osoba koje govore o meni, 9 me ogovara, a ona jedna koja me hvali, hvali me loše. Prvo sam počeo da pravim spisak onoga što nemam, ali sam odustao. Sad pravim spisak onoga što imam, jer je to mnogo kraći spisak, jer je tako. Ko će deci da mi
sutra zaradi za drogu i vino. Izgubio sam naočare. I sad ne mogu da ih tražim dok ih ne nađem. Kako bez naočara? Ja bi u stvari trebalo da imam jedne naočare za daljinu, jedne za blizinu i jedne da mogu da nađem ove dve. Ne vidim više. Moj vid nikad nije bio dobar. A imam i ženu koja to potvrđuje. Treba brzo da prekinem ovu priču. I ne znam ošte zašto sam vam ovo ispričao. A ko zna, može nekome da zatreba. U svakom slučaju ne škodi. Čim nešto ne škodi, znači da koristi. Ima jedna uzbrdica u jednom kraju koja se, jer je kamenita, zove Brusovi. Takva je to strmina da je u narodu bila izreka, kaže, uz Brusove muke Isusove. Na samom vrhu tih Brusova, te uzbrdice, jedna jedina kuća. U toj kući su živjeli muž, žena, sin, deda, baba. Kad jednog dana dođe vest da je taj domaćin nešto zanemoćio, bolestan, malo kasnije umro. Jedan, boga mi, debel čovjek, podebel, krene gore do ukućanima, izrazi saučešće. Idi uz one Brusove, visoko uzbrdica, on stani malo, opet udri uz onu stranu. Sopće, dahće, kleca. Ma muke Isusu. Ne jedvite, jade se nekako dokopa one kuće, uvati se za ragasto. I onako znojav i klecav, zadihan, vikne glasno sa vrata. Saučestvujem u bolu sa domaćinom, domaćicom, za babom, za dedom, svim rođacima. Priđe neki čovjek koji je isto došao da izjavi saučešće, pa mu tiho kaže, misleći da ovaj ne zna. Kaže, samo je domaćin umro, svi ostali su živi. Opet se prodera onaj debeljko. Znam da je samo domaćin umro, ali izjavljujem saučešće za sve ukućane, jer se ja ovamo gore više peti ne mogu. Aj. Pazi. Imaš tri vrste pasulja. To je jednopredac, dvopredac i troprdac. Jednopredac to je onaj sitni pasulj za koga kažu da i nije pasulj, nego pasuljica, dete, čedo pravog pasulja. Dvopredac je onaj normalni pasulj sa posljedicama iz domena bučnog oglašavanja, koji je kod nas normalno. E sad, a troprdac to je onaj krupni pasulj, to je tetovac. To je teška artiljerija. Jedno zrno tog pasulja sadrži, kažu, u sebi zvučne i ostale efekte, tri zrna pasuljice, onog najmanjeg, jednog i po zrna običnog pasulja. E sad, kao što možemo zaključiti iz navedenog, a iz ličnog iskustva, pasulj sadrži velike količine zemnog gasa. Ovaj zemni gas, naravno, kao nus produkt varenja, građanstvo plasira na razne načine. Najklasičniji način oslobađanja organizma od zemnih gasova je u intimnosti spavaće sobe i u prirodi. Na Kalemegdanu, parku. To je obični, klasični prdež. Tako rade i prostaci, a i gospoda. Ali, priroda posla gospodu, intelektualce, dovodi na mesta gde bi bučno plasiranje zemnih gasova štetilo njihovom ugledu. I zato gospoda izbjegavaju klasični taj prdež i pretvaraju ga u šta? U puv. A šta je to puv? Puv se bitno razlikuje od prdeža. Po čemu? Puv je tajna. On je diskretan. On je tanušan, nižan. I uvek ide niz nogavicu. Puv proizvode samo gospoda, velika gospoda. U vezi puva je značajno da se zna ovo. Iako je na granici čujnosti, puv po snazi i efektima može da bude nemilosrdan. Čuli ste valjda za izraz? Nemilosrdno se upuva. Gospoda puv plasiraju najradije u jastuk na kome sede na stolici. Zašto? Ako nema jastuka na stolici, postoji opasnost da puv izmakne gospodinu kontroli i da tako grune da gospodin više ne bude gospodin. E, zato ga gospodin u društvu, to se tako kaže, švercuje. A to znači da se, do ga ispušta i tajni
glasno smeje, udara po stolu, proizvodi razne zvuke, da zabašuri eventualni zvuk. Jedan majstor prnjave, on je rešavao posljedice svoga upuvavanja na ovaj način. Čim se upuva, u kolima zatvara prozore uz objašnjenje dami da baš tu kuda sada prolaze uvijek nešto mnogo smrdi. Posle rata, ovog rata, ovog drugog svjetskog, cipele su bile retkost. E tad baš, negde posle rata, jedan momak dobije lakovane cipele iz Amerike. Puga je lakovane. Sijaju se ogledalo. Cakle se onako, sijaju se. Kaže, možda se ogledneš u njim. Ponosio se više tim lakovanim cipelama nego celom familijom. Nije se samo ponosio. Našao je on sa tim lakovanim cipelama sebi i zabavu. Znaš šta je radio? Stalno je na igrankama pogađao devojkama koje su im boje gaći. Poturi onu lakovanu cipelu devojci pod suknju. Nešto ih zagovara, znaš, da mu pogled, dok mu pogled ne padne dole na cipela. Na cipeli se ko na ogledalo vidi boja gaća. Ima žute gaće. Devojke su u početku čudom čudile kako može znati koje boje su im gaće, ali posle otkriju da ovaj krijući gleda one lakovane cipele. E, sada vidiš. I tri devojke se jednom na igranci dogovore, pa dve zadrže na sebi gaće, jedno od njih svoje gaće skine, stavi ih u džep. Bez gaće. Kad eto ti onog sa lakovanim cipelama. Da se gladimo da ću da pogodim koje boje gaće nosite, ajde. Stane kod jedne, udri malo u priču, dok ne pogleda dole u cipelicu, a ti imaš roze gaće još, jel tako? Tako je, otkud, znaš. On opet udri u razgovor sa onom drugom, dok nije pogledao malo dole u cipelicu, ti imaš plave gaće, jel tako? Tako je. E kad dođe do one bez gaće, malo udari kod nje u priču, sad pogleda dole u cipelu, zanese se koja će da padne u nesvest. Zbog one devojke ga private, šta ti bi čovječe, pa nisu se šalile, šta ti je, znamo mi da se gaće ogledaju u cipelama, pa smo ovu nagovorili da skine gaće, šta je bi, joj, dobro je, ja sam mislio da mi pukle cipele, bo. Poštovani građani i građanke, braće i sestre, ja ništa neću pred vama sakrijem, bit ću otvoren, glasajte za mene. Za vas ne znam, ali ja se neću pokajati. Ukoliko budete glasali za mene, Beograd će da postane veliko nalazište nafte i njezinih derivata. Dobit ćete u svakom većem naselju klimatsko lečilište sa prirodnom banjom, vrnjačkom banjom. Izgradit ćemo veliko uzgajalište rasnih irvasa, čime bi se do maksimuma olakšalo kretanje Deda Mraza i njegovih saradnika. Vi samo treba da ispred moga imena okružite broj 16 ispred moga imena. E, a može i flomasterom, može flomasterom. Poštovani gledalci, izvinjavam se zbog ove zloupotrebe medija. Bolničari kažu da je bio potpuno miran bolesnik, samo je sedeo i gledao u televizor i onda je odjednom flipnuo. Stručnjaci kažu da je u pitanju težak slučaj, u narodu poznat kao sindrom lude Naste, što nije retko kod naših političara, pogotovo pred izbore. Još jednom, u ime uređivačkog kolegijuma televizije Pink, ja vam se izvinjavam i unapred zahvaljujem na razumevanje. Špicu. Znači ti, šta je to vašar? Pa vašar je sve. Vašar je za curu sudbonosan. Prilika za nadmetanje, za ispit, da ne ređe. E, zato, kad devojka krene na vašar, devojci se vadi praznična odeća i obuća. Odeća izvadi se, ali je devojka ne oblači odmah. Nego tu svečanu odeću nosi majka u torbi. Zašto? Vašar je daleko, usput ima trnja, čička, kerova, prašine. I zato tek kad se nađu blizu mesta gde se održava vašar, devojka se vrne u ševar da se presvuče u svečanu. I ševara izađe nova. Nova! E, onda pred majkom stane spreda, straga, i to više puta, da majka nađe falinku, a majka traži falinku svuda i u kosi, u licu, u košulji, u jeleku, svuda, u vezenim čarapama. I tek kad se uveri da greške nema, onda se prekrste i krenu njih dve, čerka i majka, među silan svet. Tamo je otac već stigao, sigurno je već sa pivom i braća su tamo. A njih dve, majka i čerka, idu da uz muziku, kolo, lisitarska srca, klakjere, vide kome se dopadaju.
To je vaša. Pazi, posle rata se sudilo na brzinu i često nepravedno. Jedan kafeđija kome su sudili nije ni hteo da se brani. Ustane, pokloni se publici, a osobito svedocima i sudijama, i kaže ovako: kako vi svedoci pravo svedočili i kako vi sudije pravo sudili, tako i vama Bog pomogao. Osuđen na 12 godina robije. Oduzete kafana, zemlje, sve. Izdrži 6 godina, prođe vreme, sadoše da se razboljevaju svedoci i sudije. Gadne neke bolesti ih spopale, neće bolesti da ubiju, nego hoće da muče. Slušaj, kumili su i molili ono kafeđiju koga su otrali na robiju da im oprosti. Ne bili se nekoga rastavili sa dušom. Taj kafeđija uprostio, čuo. E, zato ti ovo pričam. Kažu za takve te krivokletnike da ponekad dugo žive. Ponekad iznenadi dobitkom. Ljudi koji imaju tanku veru u pravdu, njihov nepravedni dobitak koleba, pokoleba ih. Ali tebe nemoj. Nemoj da te zbuni. Za tankom verom je tanka pamet. Ti budi pametan. Nemoj da zavidiš krivokletniku. Kod krivokletnika sreća ne traje. I kad se tebi čini da je to sreća, za njega je to kazna. Njih na kraju izda bolest, isto kao što su oni izdali druge. Bolest, i to traje dugo, zemlja neće da ih primi. Nemoj da im zavidiš. I ne znam uopšte zašto sam ti ovo ispričao. Slušaj, ja tako mislim, pred ulazak u Evropu sve kod nas mora da bude jasno kao dan. A ima dosta stvari koje su i meni samom nejasne. Prosto ne razumem. Šta da, recimo, kaže se, razbio ga ko Panta pitu. Pa šta to znači? Prvo, ko je taj Panta? Nema pojma niko. Jednostavno, nema bližih podataka ko je Panta. Po dva, ko je to pita koju je on razbio? Od čega pita? Čekaj, imaš bundevaru, višnjevaču, kupusaru. Niko nema pojma. I kako se uopšte razbija pita? I ne samo to. Molim te, ponegde kažu, razbio ga ko Panta babu. Odjednom nema uopšte pite. A taj se Panta pojavi odjednom kao razbijač baba. Ne, to mora da se reči. Šta je Panta razbio? Pite ili babe? Ispaš ćemo glupi pred Evropom. Nismo glupi. Evo neoborivog dokaza. Nismo glupi. Naš nepismen narod kaže, to je izreka, jedna vrana ne može na dva kolca. Zamisli, naš neškolovan narod je matematičkim proračunima utvrdio da to ne ide. Dve vrane mogu na dva koca, a jedna ne. Onda molim vas, ovakva nejasnoća, kad se kaže da je neko nujan, znači da je kao tužan, kao malo tužan. To nije opasno, to nije ništa. Ali kad neko kunja, to može da bude opasno. Ali ne mora, ni to. Jer čovjek može da kunja od umora. I da je dosadno i šta je da. Znači, ni to nije mnogo opasno. Ali kad naš narod kaže kunja ko muva na pandurskim jajima, pa tu nema spasa. To je beznađe. To što nuna ili kunja ko ta muva na tim pandurskim, to je gotovo. To znači da je gotovo. Da, ali tu dijagnozu daju odgovorni. A ko može da bude odgovoran? Neko ko se ne razume samo u muve, nego se i doznaje i u ta pandurska jaja. A sad, kako su se naši stari doznavali u muve i razumevali u ta pandurska? To ne znam, nemam pojma. I ne samo to. Ni ona izreka, cakli se ko pasija jaja, nije potpuno jasno. Ali kjerovi svoja jaja ne kriju. Vidi se kako se cakle. Pa se to da uporediti sa nečim. Ali panduri ipak svoje jaja kriju. I opet ponavljam, nije jasno. Prosto ne znam. Ne znam što ti, uopšte ne znam što sam ti ovo ispričao. Neki čovjek u predratno vreme služi u apsu kao apsandžija. Nije onaj nikog apsio, znači. Samo čuvao zatvor. Čak i robijašem je donosio hranu njihovih familija, prenosio poruke i tako to. I posle rata, kad su robijaši došli na vlast, pobio mnoge žandare, njemu oproste život. Pogrešio jeste, ali nije zla učinio i tako. I ne samo to što su mu oprostili, daju mu još da bude opštinski poslužitelj. Da kuva te kafe, da opštinarima, da čisti hodnike,
klozete, da loži vatru, šta je, da razlasi pozive. I tako to. A ovaj bivši apsandžija, što su mu poklonili život, umiljat, mek, premek, klanja se, prostire se ako ustreba. Kad bi opštinari bili pod pićem, ovako počne igra koja se ponavljala iz pijanke u pijanku. Jesi li bio žandar, jesi li se zakleo kralju, jesmo li mogli da te streljamo? Ovaj mučenik se klanjao, bogoradao, padao na kolena. Pa vi ste meni poklonili život, pa ja ne zaslužujem da živim, jer sam gad žandarske. Niko ne zna kad je umro i sad ga niko po imenu ne zna. Znaju samo da je bio žandar kome su komunisti spasli glavu, pa im se celog života klanjao. I sad rekao bi čovjek, ipak je bilo bolje da su ga ubili. Jel da? A vidi ovo. Drugi pap, Sanđija, stajao u to posleratno vreme kao i onaj u predratno ispred zatvora sa puškom na ramenu. Naravno, tako bilo vreme. Sudovi preki, presudili. Neko na smrt, neko na doživotno. Čeka se izvršenje. A neko mora da ih čuva, jel tako? Tek se završio rat, kuknjava, oplakivanje. Crno da crnje ne može biti. I taj stražar je poslao ovako priče. Kaže, ja sam od uvek bio bolećan. Kad mi se pojavi čovjek i kad lepo kaže ja sam taj i taj, tu u zatvoru je jedan koji mi je ubio mater ili oca ili brata, pusti me malo unutra, molim te da olakšam duši, da ga pogledam u oči, da ga propustim kroz šake. I šta? I ja ga pustim u zatvor. Ali sam svakog od njih, pošto sam duševan, opominjao da ne preteruju. U redu, pesnice za vrat, mnogo jaja. Da prosto ljudi olakšaju duši. Eto, tako je govorio taj bolećiv. Prođe to vreme, došla i penzija, jednom se taj bolećiv pre podne našao sa svojim partijskim drugovima, vratio se kući, dobro raspoložen, ništa. Ženi mahne rukom, dovikne ćao. Istog se časa ubio. Ispalio metak sebi u glavu. Šta li nije preboleo? Šta ti misliš? One što su lečili dušu ili one u zatvore? Ili svoju bolećivost. E sad budi pamet. Što je onaj prvi trebalo da se ubije, a nije? I da li je ovaj bolećivi trebalo da žive, a eto ubio se? Nikad to ne bi raspleo. Jedino što bi trebalo da ti se rasplete, to je da treba da se kloni šapsa i sa spoljne i sa unutrašnje strane. I pre i posle bilo kakvog rata. Ostavi to ako možeš onima koji su meki i duševni. Pekla se rakija. Skupio se komšilu koko vatre, kazan je budući Bogom i popio pokoja zbog probe, ja? Jedan domaćin se dohvatio čaše i Bogom je lepo se onako nalizo, znaš. Pade sa šamnice, private ga ove komši, odvedu ga kući kod žene, bolje reći odnesu kod žene. I ovi što ga nose podnapiti, a nose jednog još pijanije, još sa kapio onaj pijani domaćin poče da se dere. Ženo, daj mi ogledalce! Žena istrči iz kuće, ne zna o čemu se radi. Šta je hteo? Ma, pusti ga, malo je popio, traži ti ogledalce. Ju, šta si se napravio? Ženo, ogledalce, pa ogledalce. Ma, čovječe, šta će ti? Daj mi ogledalce i hoću ogledalce. Donese mu žena ogledalce, oni domaći, pijeni, oglednu se. Pa kad krete u plač, ne možeš da ga zaustaviš. Plače gorko, suze, stižu suzu. Malo posle se rasplakaš i ovi što su ga doneli, a niko ne zna zašto plače. Žena ne plače, jedino trezna. Pa šta je? Pa što plače? Video sam se ogledalo kako sam ružan i ražalostio sam se. Oni što su ga nosili se malo razvedre, jer svoje zaspio se. Kad su čuli razlog, malo se smiri i domaći. Ali sad počne da plače žena. Ma ni da plače, niko da zavije od plakanja. Sada se stvari okrenu, sad ovi pijeni domaći koji su tešili, pijeni pratioci krenu da teše ženu. Ma šta je sad tebi što plačeš toliko sad kad se on smirio? Ma pusti njega, on se rasplako kad si za trenutak vidio koliko je ružan, a ja ga gledam celog života. Carinici imaju pse tragače koji pronalaze tu skrivenu drogu u kolima. I bilo leto. Na granici Gužvanjac, pored kolone automobila koja na granici čeka već satima, idu dva carinika sa jednim od tih pasa tragača. Prolaze uz kolonu, pa malo posle niz kolonu, pa gore, pa dole nekoliko puta. Kad jedan od dva carinika
Malo podigni rep onom kjeru i zaviri ovaj noć. Sad ga pitao onaj drugi, pa šta to radiš? Šta da radiš to? Da nam se svi smeju? Ma gledam, jel stvarno ovaj kjer naš ima dve guzice? Pa jesi ti pametno otkud kjeru dve guzice? Pa što onda uvijek kad mi prođemo, ona žena kaže, evo opet onog kjera sa one dve guzice. Sretu se na stanici dva čoveka. Gde ćeš ti, prijatelj? Kaže, htio bi da kupim nekog dobro konja, pa idem da ga tražim po selima. A ti? Kaže, idem da nađem neku dobru ženu, jer sam neoženjen. I tako tražeći, ovaj konja, onaj drugu ženu, neku, šta ja dam, sretnu jednu čiču. Jel čiča, ima li kod vas u selu neka dobra žena koja bi se udala i neki domaćin koji ima dobro konja koje je za prodaj? Onaj čiča se prekrsti, kaže, ljudi moji, pa to što tražite nećete naći. Svaka dobra žena ima muža, a dobro konja niko neće da prode. Ljudi, leto i zima nisu isto i vrede različito. Jedno letnje popodne vredi kao tri zimska dana. Imam dokaz za to. Molim te, evo ti dokaz. Operi ćebe usred zime. Treba ti tri dana da se ćebe osuši. Drugi put je to isto. Ćebe operi usred leta. Od podne do četiri ćebe će da ti bude suvo. Zato i kažem da zima i leto nisu isto. Mada se stari istom brzinom i u leto i u zimu. Mada u nekim životnim resorima između mladosti i starosti nema razlike. Nema, nema. Čekaj, ne kažem, u nekim resorima ima razlike. Recimo u onome, znate na što mislim. Tačno. Mislimo na isto. Onda, mlađi mogu više da pojedu pred spavanje. Dobro da ne ređem sada. A negde između starosti i mladosti nema nikakve razlike. Eto ti primjer. Ispred moje kuće ima jedan veliki kamen koji su samo retki ljudi mogli da podignu. Kad sam bio mlad, ja sam pokušavao da podignem taj kamen. Nisam uspeo. I sad kad sam ostario, setim se toga i opet pokušam da podignem taj kamen. Opet nisam uspeo. Evo, ne oborim dokaz. Zbog toga i kažem da između starosti i mladosti nema razlike. Jedan čovjek parkira kola ispred svog prozora da mu neko kola ne ukrade. Kad jedan lopovi obiju kola i s kolom ukradu kasetofon. Ja, Bogu rado, ovaj čovjek, Leo. Pa se malo pomuče, kupi drugi kasetof. Opet parkira kola pod prozor sam, otvori četvore oči, čuvao jednu noć, drugu, zaspao. Kad ujutru, opet mu obili kola i ukrali mu taj drugi kasetof. To ovaj se sekira, sekira, zbog toga obijanje i seti se. Parkira kola pod prozor i napiše poruku na kolima. U ovim kolima nema kasetofona. Kad ujutru nema kola, a na prozoru poruka, ne brini za kasetofon, mi ćemo ga ugraditi. Neki čovjek, seljak, da bi što bolje prodao lubenice, potira ih na primorje. Kad tamo lubenice koliko hoćeš, tumara on sa tim lubenicama svojim i na kraju odluči da ih odnese na nudističku plažu. Istovari on lepo te lubenice, složi. Kada je tu ti jedan nudistkin? Pošto su lubenice, a seljak zinu. Zinu pa bleje. Kaže ova nudiske, što su tako zinuli kao da nikad niste videli golu ženu? Ma nisam je zinuo što si ti gola, nego ne znam odakle ćeš da izvučeš pare da mi platiš ovo. U jednom selu Jazavac čuda čini po njivama. Pojede sav kukuruz. Ma čudo. Poljar kaže da je Jazavac, da ga viđa, ali da mu on ništa ne može jer nema pušku. Odluče seljaci da Jazavca ubiju. Pušku ne mogu da daju Poljaru, tom čuvaru, jer je malo blesan. Ali ga pošalju da prati lovca i da mu pokaže odakle izlazi obična Jazavac. Još za dana lovac lepo smesti onog blesavka u trnje i kaže mu da samo ćuti i gleda. Pala noć, mesečina, tišina. Čekaju Jazavca, čekaju, od njega se pojavi Jazavac. Pojavi se. Lovac sprema pušku da puca. Kada on je blesavko, on jedno počne nešto da priča. Jazavac naravno, štuknu tamo. Lovac se pre ne razi. Pa šta si to priča? Pa pričao sam s Jazavcem. Pa šta? S Jazavcem? S Jazavcem.
Pa šta si pričao? Ništa naročito važno. Hteo sam samo da ga zagovaram dok ga ti ne pogodiš. Manastir Nikolje je sa kablarske strane. Iznad manastira je krš, u porti crkvice, manastirski konaci, stari konak koga još knez Miloš podigao, i uz taj stari konak bor. Ogroman bor. Misle da ga je još Miloš posadio u spomen rano preminuloj ćerki. A pored crkvice ploča na malom grobiću, tu leže Milošev sin, dete. Sve što sam ti pomenuo je čuveno i znano. Znan je čak i taj veliki bor. A zbog njega sve ovo priča. Za bor su nekada vezivali manite, tako kažu, kada drugačije ne mogu da ih smire. Šta su manitima radili kad su ih vezivali, može samo da se nasluti iz kletve koja do danas živi. Da Bog da Riko ko manitnjak vezan za Nikoljski bor. I sad, pričalo se da je neki čovek koljuckao za vreme rata. Pazi, nije klao, jer nije klao redom, kao što su neki klali. On je koljuckao, preko reda, s vremena na vreme. Koljucne, koljne, prikolje, iz dosadi se pomalo, iz navike. Koljucne pa se primjeri, povuče se u pitomi red. A mogo je da kolje. Nikomu nije branio da kolje. Da se nakolje ljudskog mesa koliko hoće. A je to nije. To bi mu sud mogao uzeti kao olakšavajuću okolnost, ali mu ljudski sud nije ni sudio. Provukao se ljudima. Za njega kažu da je strašno rikao uz Nikoljski bor. Ovi naši političari još od Tita ne umeju da se skrase kod kuće. Te udri u Ameriku, te udri tamo, udri ovamo. Podsećam je na jednog čoveka koji je povazan lunjao po selu. Lunja tako, lunja ko gluva kučka od prije do kume i stalno ga pozivaju na ručak. Žena mu jednom kaže, ti bre kao da si se rodio posle sramote. Što? Pa stalno si na ručku kod nekog u selu. Znaš što je kaže ovaj muž? Kaže, veća je sramota za selo ako ne može da rani jednog čoveka. A ima pravo. I za ove naše političare važe isto. Ko stalno skita po selu, ili će ga neki kjer ujesti, ili će ga neko pozvati na ručak. To da znaš. Jedan provodadžija nagovarao nekog momka da uzme jednu strašno ružnu devojku. Ruku na srce jeste bila ružna, kad je za neku ženu, to, kad se kaže da je ružna, to znači da je ružna, da ružnije ne može da bude. Da, ne može niko da bude tako ružan. Bario ga nagovarao pričom da ružne žene imaju osobite vrednosti. Pa koje vrednosti? Pa ružnoj ženi niko ne ište, ružnoće čuva, to znači da je vatra živa, ma nemoj, ma da. A drugo, ako je tako ružna, mora biti pametna. Time treba da se ponosiš pred onima koji imaju lepe žene, jer lepe žene su za one koji nemaju mašte. Ti sa ovom ružnom, a pametno možeš da razgovaraš. A šta sa lepom da pričaš, sem da radiš ono? I malo uhvati ga na pamet, ovu žensku, oženi se onaj momak sa onom ružnom. Posle ga zezali, znaš kako, da su lepe žene za njih koji nemaju mašte, a pametne za one koji nemaju sreće. Eto. Znaš ti, šta je? Šta je to labudinjak? To je prikuc, muški prikuc, ali poslednji. Posle više nema, nema. Nema, nema, gotovo. Ne možeš da ga napipeš, možeš jedno da mu pevaš, pusti puža rogove, nema. Odla budao je, kraj. Posle ga zezatori pitaju, jesi ti znao kad si poslednji put, da ti je to poslednji put? Ne. I zato, da ti ja kažem, ako se ne digne od prve, pokušaj još jedno. Ako se ne digne i drugi put, ma još jednom pokušaj. Ako se ne digne i treći, nemoj da se ljutiš na njega. Nije on kriv. Lepo sa njim, još će ti valjati. Dobro, nije više ustalac, nije u redu. Nemoj ni ti da se dižeš dok on dremka. Pađi, čokanjac. Čokanjac je svaki peti ispijeni čokanj. Šulići se ne računaju. Neko popije dok ne bude miran dva čokanjca, to znači 10 šulića, a neko popije 4 čokanjca.
Kako ko? Sa Šulićima, Čokanjima i Čokančićima se pobrka. Zabroji se čovjek. Da? Zato se ti Čokančići ukrupnjuju u Čokanjice. I lakše ovome što pije pilcu, a lakše i kafeđe da sračuna. Uza sve to, ako ti nigdje izda noga pa se strovališ u jarak, onima što te dižu elegantnije kad kažeš da ne znaš otkud ta slabost u nogama kad si popio samo 3 Čokanjice, nego da kažeš popio sam 15 Čokanja šljive. Čokanje i Čokanjice su nešto drugo. A Đurovača, to je opet nešto drugo. To je ona široka, duboka čaša, u nju staje 5 Čokanja. A ime je dobilo vratno po nekom znamenitom Đuri, koji i sebi i nju proslavio. Evo nekoliko savjeta kafeđijama i onima koji vole da popiju. Ne pi vino na prazan stomak. Ako doručkuješ rakiju, ne večeraj vino. Ujutru popi prvo jednu, pa tek onda drugu, pa treću. Četvrta će već sama da dođe. Rakija ide pre jela, to da znaš, uz jelo i posle jela. I još nešto, ako ti se ne trezni, jer nemaš vremena da se ponovo napiješ, nemoj da piješ, dolivaj. To ti je bolje i jeftinije. Nema veće izdajice od pića, i to da znaš. Napij se i legni sa ženom u krevet. Uverit ćeš se. To se zna. U pijanog majstora kriva alat. Ne trudi se da za jedno popodne postaneš bekrija. Jer bekrijanje nije obično pijanje. Bekrijanje je način života. To da znaš. I još nešto. O podušju i na zadušnice nemoj na iska prakiju. Nije svadba i veselje. Drugo, o svadbi i veselju nemoj u 2-3 gutljaja veseljušu rakiju. Nju na iskap. Jer nije na žalost, nego na radost. A za kafeđije? Pravi razliku između pijanca koji mnogo govori i hoće da zapeva od pijanca koji nije govorljiv i neće da peva. Govorljiv ide po 100, a ćutljiv nikad. Pijanstvo ne odaje nos, jezik. U piće se ide kao u ispovest. Nema pića bez ispovedanja. I još nešto, vrlo važno. Nemoj starom čoveku da nalivaš jednu više. Već koliko može da podnese. Zato što mator kad popije, odmah iska. A ne može ni treza, razumeš? Rmpali i sipaj. U stvari, rmpali i sipaj uvijek neku čašu više. Pa ga pusti kod žene, nek se bruka. Ima ljudi za koje se kaže špricam čovek. Kad za neko kaže da je špricam, to znači da je stvoren za izmotavanje. Svi ga zafrkavaju. I ovaj o kome sad priča, nije bio ružan. Lep je bio čovek, gleda. Kažu da je bio i obdaren, mislim. Ali šuntan. Ali čekaj, nije taj Petar taj što je bio obdaren, bio stalno šuntan. Samo kad mu dođe. Pomagao tako po kućama i ko zna što je sve radio uz put sa ženama, jel tako? Žene su ga visoko cenile. I sada, bila tu u toj varoši jedna žena koja umre muž, razumeš. Ona obuče crninu i kako je obuče, postade zimogrozna. Trontala se ispod haljine, preko haljine, ne bili se nekako zagrejala, ne vrendi, stalno drhturi. I nju posavetuju druge žene da pozove toga obdarenog Petra, kao da ju nešto radi, a kada je već tu neko odradi ono za što nije plaćen. On će, kažu, kurtalisati te drhtavice, jer je to više puta po tom mestu radio raznim ženama i svako je posle bilo lakše. I ta što drhturi pozove tog Petra. Kako je pozvala, sva se manguparija u varoši silno obraduje. Stanu Petra da ne oružavaju za taj sastanak, smeste ga u kafanu, pa davaju slatko, pa kiselo, pa doneli mu onda kod meda i oraha, krka, pera, oni ga najedaju kajganovo, 10 jaj, manguparija, raščešljali mu brkove, namirisali ga pitralonom, a za sretan put natiraju ga da pojede par ljutih paprika šilja. Petar ode, vrati se posle pola sata. A ne iz praca gdje je bila njena kuća, nego od nekud iz livade. Šta je bilo, Petre? Pa kaže, ja ušao kad ona, Bog te, poče da se skida, pa haljina, pa još jedna halja, pa haljina ispod haljina, pa kaput, pa prsluk muški, pa prsluk ženski, pa džemper.
To mi nekako je nešto, mada mi i tada stomak, kaže, počeo da zavija od onih šilja, pa kad krete da skida gaće, pa nego nekoliko šest gaća, ali kad krete da skida sedme, one se učkurlije, vojničke, pa joj se još učkur zamrsio, protera me ona i med i ljutina. Ja vidiš, šta znači kad ti je čovjek šplican, tu nima spasa, nima spasa. Poveli čovjek i žena kravu na pašu. On drži onu vrengiju, ali krava brže od njega. Žena zvoca, što zaostaje, što zaostaje? Stvarno krava skoro da ga vuče. Odjednom se krava ote i odjure niz put. Otu da ide neki kamion, krava pravo pod kamion. Puh! Šofer izašu, gleda. Gleda štetu na kamionu. Krava mrtva. Stigoše ovo dvoje. Šofer lepo kaže, kamion je osiguran i zavod osiguravajući će da vam plati kravu. Žena cijuče, kuku, meni dobra krava, stiže i čovek ovaj. Odmah da mi kupiš ovakvu istu kravu. Ma, kaže, šofer kaže, sve će da bude u redu, kamion je osiguran, krava će biti plaćena, evo i milicija stiže, stvarno stiže milicija. Onaj seljak, no, samo se dernja tera po svome. Ma kakav zavod odmah da mi kupi istu ovakvu kravu? Pandur razume šta je osiguravajući zavod i kaže seljaku, prijatelju, jel ti znaš šta je osiguravajući zavod? Otkud znam šta ti je to, hoću da mi kupi kravu. Ma čoveče, ti si zaostao, kad ruknu onaj seljak. Ovaj bi i mene zgazio kao i kravu da nisam zaostao. Sreće da sam zaostao. Na zidu kafane Miće Todoroviće piše razne poruke, piše. Čas svakom, veresija nikom, jesmo poznati, molim da se plati. Onda, ko se lati flaše čepa, taj plaće iz svoga čepa. Pa onda, a rakija šljivovica ljuta, mnogo vas je napojila puta, sve polić po polić, toči Mića Todorović. Lepa kafanica, lepa i baštica. I tako sedim sa tim Mićom i on mi priča. Kaže, ja gosta poznajem još s vrata. Odmah mogu da ti kažem da li je cugaroš ili je više sklon cevčenju. I kaže, šta radiš kad ga prepoznaš? Pa kad vidim da je gost sklon cevčenju, odmah muzici dajem da jede. Zašto? Jer ovi koji vole da cevče ne vole muziku. Muziku vole cugaroš. Ma bogat. Pa zar tu ima razlike? Kaže, velika razlika. Cevčenje je polako, nadugačko ispijanje pića. Cevči se bilo koje rakije i bilo koje vino. Mada cevčanju najviše priliči rakija desetka, razumiješ? Ma to je svejedno, Mićo, nemoj da pričam. Nije svejedno. Da je svejedno, jar se bi muzli. Nije svejedno. Sad ću ti kažem. Kako se pije kad se cevči? Cevči se u dugojim cugovima i tišini. Nema tu ni muzike, ni coktanja. E zato ja muzici dajem da jedu. A šta je s ovim drugima? Sa cugarošima misliš? Da. A, cugaroš je cugo, to je pijanac. On ne cevči, on pije. Pa kako pije? Kako koji? Neki cugo pije u kratkim, neki u dugim cugovima, ali ne cevči. Još nešto da znaš. Cugaroš ne preteruje, ali uvek nakvaše. Ne zapriči on jezikom, niti se tetura, ide pravo. Ne zavrzuje ni nogama, ništa. Ja gostima ništa ne kažem, ali odmah znam da li će gost da pije kao čovek ili kao stoka. Pa ti sigurno voliš da piješ da piju gosti kao stoka. Ne, ne, više volim. Više se isplati kafeđi da piju kao ljudi. Kako to? Pa ljudi piju dok ne padnu po sto, a stoka pije dok je žedna. U inostranstvu mladići pevaju na ulicama, igraju, sviraju. U kape i kutije od instrumenta skupljaju parice. Prolaznici zastanu, pogledaju, počuju, odu. I suma u kutiji ili šeširu polako raste. Desi se da studenti muzike vežbaju svoje lekcije tu na ulici. Sviraju u kvartetu. Pored šešire ili kutije, od nekog instrumenta, razumeš, da ovi daju novac. Ne samo da vežbaju, nego usput nešto i zarade. A gliz automata za žvake sedi jedna zdrava žena, ukrilio je musavo dete. Prevrće očima i krevelji se, pruža dlan. Jedan čovjek ispred mene, za koga nisam ni sanjao da je naš, pita, odakle si ti? Ona žena se trgne, pogleda ga i kaže, iz Požarevca. Dok se ni da poigra, ni da zasvira, ni da zapeva. Samo prevrće oči i krevelje se.
Nevjerovatna nedosjetljivost. Da te posavjetujem kao svoga. Znate što je gilipter, je li tako? Ali jače kad se kaže gelipter. Kad za njega kaže da je gilipter, ko da mu tepa. Što gilipter ga nekako, to gilipter ga ukrasi. A gilipter, to ga stavi na njegovo pravo mjesto. Isto tako kad za neko kažeš da je džukela, to je jedna stvar. A kad mu kažeš da je džukela, to je mnogo jače i više objasni. Isto tako, greota, recimo. Greota nije grehota. To je mnogo više od toga. Ta reč ide sa izrazom koji imaju cigani kad prose u Parizu. I nemo. Nemo je isto što i nemoj. Samo je mnogo molbenije i ide sa istim ciganskim parizskim izrazom na licu. Dobro je u kafani sedeti leđima do zida. Obezbeđen si s leđa. Dobro je u veselom društvu sedeti na kraju stola i blizu vrata da lakše klisneš ako zatreba. I, pazi ovo, dobro je svaku ženu omlađiti. I mlado je milo kad joj kažeš da je mlađa, je li tako? Dobro je sa nekim podeliti dobro, a još bolje da podeliš zlo. I ovo da znaš. Nikad ne reci debelom čoveku da je debel, mršao da je suv, grešao da je vreme da je za dobra dela, srećan da je život kratak, ćorav da je ćorav, kao da on to ne zna. Gledaj svoja posla i svoju ženu. Znam ja, slatke su tuđe žene, ali ti gledaj svoju. I da znaš. I žena i živa ograda moraju uredno da se krešu, da ne pređu u komšijsku. Ovo da znaš, zmija nema noge. Nemoj da te nagovore da živu zmiju bacaš u vatru da bi ti pokazala noge. Lažu. A i da vidiš zmijske noge, ne bi preživeo. Zmijski car bi te odveo u njihovo carstvo. Ima nekih osobitih ljudi koji znaju sa zmijama, koje zmije slušaju. Njima je svaka zmija dobra i poskok, i smuk, i šarka, i lovuška. Oni ne prave razliku. Svaka im je zmija dobra. A i oni su dobri svakoj zmiji. Ti ljudi odlaze u zmijarenje preko leta kad je dan vreo. Nema se torbe, ni štapove, ništa. U džepovima ni jekser, ni britvu, ništa. Čak i duvan odlože ako puše, ostave kući. Duvan smete u tom poslu. Ispenju se u kamenjar, nađu neki pločast kamen i na njega sednu. Odmore se, onda zvizmi. Nekako tako. E na taj zvižduk pokuljaju zmije sa svih strana. I zemlje, rupa, potočića. Ko bi to video, rekao bi smrt. Gotovo. Sve idu na njega. Nema spasa zmijaru. A zmijar mirno sedi. Poslao je poziv i sad se zmije prepliču. Ulaze mu u rukave, u nedra. Ali umiljate ljubazne. Ni među sobom se ne kaže. Ni ti bi dozvolile da zmijar strada. Zmijar neku propusti kroz šake, neku pusti ispod noge. On na neki način pomalo gospodari prirodom. Znao sam jednog zmijara. Znao sam ga. Da leči nije umeo. Ali njegovu kletvu, kažu, niko nije preživio. Jedan čiča izda sobu na spratu nekom mladom oficiru. On je oficir mlad, lep, bekrijan. Svako večer se vraća tačno u ponoć i podnapit. Skine jednu čizmu, da, treste u jedan kraj sobe. Skine ono drugu čizmu, fjasu onaj drugi kraj. I tako svako večer. Čiče svaku noć do ponoći i spava od ponoća trene. Jedno jutro čiče sretno onog oficira, kaže mu, sine, ja sam star čovjek, ti kad uveče dođeš i bacaš čizme, ja posle do jutra ne mogu da spavam. Molim te da tiho spustiš čizme kad ih izveš. U redu, stari, izvini, nisam obraćao pažnju. Sljedeće noć, eto ti oficira, opet u ponoć nakresan iz kafane. Skine ono jednu čizmu, pras tamo u jedan kraj sobe, skine drugu. I taman da je džidna onako pobičao da je treste u drugi kraj sobe, seti se onog čiče, polako spustio u drugu čizmu. Legnu u krevet i zaspio. Pred jutro čiče lupa na vrati. Oficir otvori vrat onako bunom, šta je stari? Sine, baci molim te onu drugu čizmu, ne mogu da zaspijem od ponoći.
jedan čovjek iz Bosne, čuvena familija ta njegova i dobra kuća, uda čerku za jednog Beograđanina koga nije voleo. Nije ga voleo jer je bio mrša. Ovaj Beograđanin bio, ne, voleo da uči, šta ne. A Bošnje je sanjao da mu zet bude grudonja i mudonja, a dobio mršavka se naučali. Ali šta će čerka ga zavolala, mora da pristane na njenu volju i tako. Jednom umre neko i dođe taj naočarac zet u kuću kod tasta. Čini se još mršavi sa još jačim naočarim. Krenuo ovaj Bošnjo da ga zezu još od samog susreta i nije prestajao. Vreme je da zet krene, ali tas ne može da se zadrži, nego da hoće da ga zafrkava sad na rastanku, jer mu je tu i žena i ostali u kuće. Pa kaže pred svima, onako glasno, sa kapije. Ovaj zet nam, kaže, retko dolazi, morao bi nam češće dolaziti da se nadiše čistog vazduha ovdje u Bosni, a i da ga malo oplemenimo. Kaže ovaj zet, imaš pravo, taste, retko dolazim jer vi retko umirete. Ako bi češće umirali, ja bi češće dolazio, pa bi bio i plemenitiji. A što se vazduha tiče, i tu imaš pravo. Kažu da je ovdje uvijek čist vazduh, zato što vi Bosanci nikad ne otvarate prozore. Ajde zdravlje. Čovjek sve može, sve mu je dozvoljeno. Ali ako pipne u struju, gotov je. To je isto kao da je pipnu u državu. Ako pipneš u državu, gotov si, isto. Dakle, sve diraj, ali u struju i u državu ne diraj. Ako neko odluči da se ubije, ne mora da se izlaže troško, kupuje oružje, konopac, otrov, da se pentra na krovove, tavane i mostove. Sve je to naporno, skupo. Onda ti se hranjuju van groblja, brukaš familiju. Jednostavnije da baneš na neku crnogorsku svadbu. Samo prstom pokažeš nevestu i vikneš glasno. Nevesta je kvarna, ja sam je prvi opasao. I onda više nema šta da brineš. Ti si mrtav. Ma momentalno si mrtav. Svima će okolo da se čini da si živ. A ti ćeš u stvari biti mrtav, mrtvicijat, da mrtvim ne možeš biti. Kako? To nikad ne možeš da saznaš. Ovo moraš da mi veruješ. Ko ne veruje, ostane nik problem. U zapadnoj Srbiji kolo neće u levo. Igra samo u desno, nalikuje na kolo i razlikuje se od kola. Odigrano hiljade takvih kola i još je ututnjalo u zemlju, niko ne može da izbroji koliko. Igraju Moravci, igraju Kolubarci, igraju Ljižani, Čačani, Požežani, Užičani. Otvori se kolo, pa vjuga, pa zavija, pa razvija, pa lagano, pa brzo. Kako kad, zavisi od kolovođe. Kad je kolovođa mlad, jak, igra se na sate. Pa ko padne, padne. Samo u teškom premoru pred mrtvak kolovođa malo kao uspori pređe u šetnju da se ljudi dovate malo vazduha. To je igra, a ne balet. Pazi, igra se Trojanac, Šumotres, Kolubarski vez, pa Valjevska podvala, talala, talala, ta Valjevska podvala, i Južička čivi, i Požeška burge, i Šabački džonovi, i Čačanska kirija, sve delije do delije, neke kološarenije, igra dragi do mene da mi srce ne vene. To je zanimljivo, to je lepo, ne balet, opa, cupa, da. Rekao mi jedan čovjek zašto balerine idu na prstima. Da ne bude publiku. Vidiš, ide autobus. Uđeš, platiš kartu, kome? Kondukteru, dobro. Znači, imaš konduktera u autobus. Ko vozi? Šofer, tako je. A ostalo? Putnici, jel da? Ne znaš čime se bave, ali su putnici. A znaš li ti ko su u autobusu ljudi koji se zovu grejači? Nimes ti pojma, dragovi svoj. To su oni koji koriste gužvu, redovi autobuse da se ženama priključe sa zadnje strane svojom prednjicom. Ništa, samo se zalepe ovako i ne dišu. Ćuti tu. Vreba, da li ima nekih znakova, mrda li se šta? Dogodi se šamarčina, a ništa, nema veze. Grejač pređe sam u drugi red. Nema veze. Žena koja hoće, možda i nema toliko, ali gužvi kod nas ima koliko hoćeš. Koliko gužvi, toliko zadnjica. Ne može da bude toliko šamara 100%. Ima valjda neka koja to prije. Pred jednom prodavnicom mešovite robe tamo unutrašnjosti prostrala neka žena
neku robu. Svakog dana ona tako prostire, neke drangulije. I svakog dana jedan čiče iz komšiluka dođe, pregleda sve što je ona iznela, ništa ne kupuje, samo zagleda. Ide na živce. Jednom ta žena što prodaje kupila za sebe kesicu limuntosa i spustila je među one drangulije što je prodavala. Kada eto ti onog čiče? Gleda onu robu, prevrće, zagleda. Ide na živce onoj ženi kao svaki dan. Kad se na kraju uvati za onu kesu sa limuntosom, šta je ovog? Kaže, to je seksi roba, nije to za tebe. A za što je služite roba? Pa gdje ta kesa, to se razbuti u vodi, pa se zašećeri, onda se popije preleganje u krevet. Pa ko ima babu, sa njom se igra do zore, ko kad je bio mlad. No Boga, a koliko košta? Pa 100 dinara košta. Kaže, onaj čiča, a uđeš da mi daš ovu kesu na veresiju, molim te, pa ću da ti platim kad dobijem peziju. Dobro, uzmi i nosi, ajde, nosi. Oko prvog, eto ti čiče. Pruža ovoj prodavačici 400 dinara. Kaže ova prodavačica, ovo je mnogo, ja sam ti rekla 100 dinara. Ovde je moji 100, a ovi 300 te častila baba. Baba i deda poveli kravu kod bika. Stignu sa kravom kod tog domaćina što je imao bika tog. Ovo ih primi ko što priliči. I kaže da danas bik neće moći. Zato što? Pa danas su već 4 krave dovodili, mislim da neće biti ni za šta i tako. Deda hoće da se vrati, baba se umeša. Ma samo vi mene pustite kod njega, kod bika, pa gledajte. Dobro mora, nije važno. Pusti. Kaže domaćin čiji je bik to. Što se mene tiče u redu je, ali je stvar takva. Bik je umoran i nevoljan za te stvari. Ništa, ništa. Baba hoće. Baba uvede kravu u tor, ode do bika. Bik stoji i dreme. Baba ga ne budi, nego samo počne mu čupka dlaki između rogova. Pa čupkaj, pa čupkaj, pa čupkaj. Kada vidiš čuda, razbudi se bik. Skoči bodro na kravu i završi stvar. Vraćaju se kući baba i deda i vode kravu. Kaže deda, jel mogo ti baba, šta si ono radila biku? Kaže, čupkala sam od laki između rogova sa čela. A što? Pa kako što? Pa da skoči na kravu. Pa zato sam ja od 30. čela, majku ti tvoj. Svaki dan čitam neke priče. Te ovaj u novinama, laže te slaga onaj. Dok sam bio mali, ja sam verovao da sve što piše i u novinama i u knjigama mora da bude istina. I da vam kažem, ja sam se čudio tekstovima. Recimo, na dnu mora leži kit i on gricka suv biskvit. Nisam imao mašte i smatrao sam ne da pisac namerno laže, nego da je pogrešio kako na dnu mora ne može da bude biskvit suv, jel da? Onda je mi još više iznenadila pesmica. Uprlo sunce u morsko dno, znoje se ribe, peče i so. Otkud se ribe znoje? To dok sam bio mali. E kad sam porastao i razvio tu maštu, ja sam u dnevnoj štampi čitao i veća čuda. Ali za razliku od detinjstva nisam ni sumnjao da je pisac nešto pogrešio. Znao sam da laže. Zato da je to čisto, obična laž. Ne valja laž, ali ne valja biti ni mnogo istinoljubiv. Kad je neko istinoljubiv mnogo, ali preterano, kad stradava zbog istine i za nju gine, ljudi kažu, drži se istine ko slepac štapa. I da znaš, takav neće dugo, ni daleko. Nema mu spasa. Srlja u provaliju i niko ne može da mu pomogne. Izbilje imaju pravo kada kažu za njega da se drži istine ko slepac štapa. Na neki način i jeste slep. Jer istina je, kažu, slepačka svetlost. Ako si sitna riba pljuckavica ili, kako narod još kaže, boranija,
ove ljude u kojima ću sada ti govorim nećeš ni da sretaš. Oni ti se jave tek kad si neko i nešto. Ako si na vlasti, bez podguzila ne možeš. A podguzilo je čovek koji nije uspio da se uvuče i strpljivo čeka svoj trenutak. Ja dok čeka na red, sam se podmazuje i dodvorava. Ako si na vlasti, uvalit će ti se sigurno kad tad i to bez ostatka. Ako si na vlasti, ni bez pripuza ne možeš. Ne samo podguzila, ni pripuza. A pazi, šta je pripuz? Pripuz nije samo laskavac. On je lukav. Trenom prati događaje, zna odnose. Ko s kim, ko kome, čutljiv, nešto. Ti pripuzi, oni samo uhode. Imaju više ušiju i očiju nego zuba. A kad se ti što si na vlasti posvađaš sa nekim tebi bliskim, on se lagano pripuže i zauzme mesto onoga koji ti je bio drag, a koga sada nema. E, to je pripuz, pravi pripuz. A vidiš, a uguzljub, to je isto što i dupe u vlakač, mada i uguzljub, lepše reč. Evo, oni već nisu tako rafinirani kao pripuzi. I nisu nova pojava, postoje od uvek. Oni su ti kao, kako bi se izrazio, kao nokširi. Čim se vlast razraste, odmah se prilepe uz guzove i pasuju, ne samo tebi, pazuju. Svakom guzu i podguzu i pasuju. Baš kao nokšir. Ali i ovo treba da znaš. Nije ni njima lako. Pusti. U podguzu se živi oprezno i u stalnoj opasnosti. Stalnoj opasnosti da guz ne bljune vatru na svoje poslužitelje. Narod se svi takvi gadi, ali ih se i plaši, jer ih zna. Nekako su i podnošljivi dok klanjaju i dok su u podguzio, ali kad dođu na vlast, na vlasti su strašni, strašni. Ne znam što sam ti ovo ispričao, ali ko zna može nekom da zatreba ovo. Ne, u svakom slučaju ne škodi. Čim nešto ne škodi, znači da koristi. E što, ima glupih ljudi, ima i žena glupih, ali ljudi, ima i namćora. Ali sreće ima pametnih, pa i zalepera. Jedan glupi. Uzajmi dva vola da poore neku njivu. Krene, ali se usput seti da nije pitao koji je od volova dešnja, koji je levak. Pa da se ne bi vraćao stari da se dernjao. Obrade, obrade, oj obrade, šta je? Nisam pitao ko je vol levaka, ko je dešnjak. Šaronja je dešnjak. A galonja? Galonju preži tamo gde nema dne vola. Ma i žene mogu da budu glupi. Pazi ovo, čovjek je izgubio ovce. Otišao da ih traži. To je bano tamo ceo dan, vratio se kasno, premore, razumije. Žena vidi da nije našao stoku, ali bi ona sada priča, znaš šta. Pa, jesi li našao ovce? Nisi našao. A gde si ih tražio? Svuda gde ih nije bilo. I ne znam zašto sam ovo ispričao, ali ko zna, može nekome da zatreba. U svakom slučaju ovo ne škodi. Nemoj da te slučajno neko nagovori da đokana namažeš mlečikom. Ako ti se čini da ti je đokan majušan, masiraj ga svaki dan. Treniraj ga ko čobani što rade, ali nikako ne mlečikom. Toga što te savjetuje da ga masiraš mlečikom, nemoj ni za živu glavu da poslušaš. Ako te nagovori pa đokana namažeš mlečikom. Ima da ti se naduje i nećeš moći sa njim ni u gaće, ni u čakšire. Pa to svrbi, peče. Onda moraš da ideš kod lekara. E da, i ovo, ovo da znaš. Ako ga ipak namažeš, ako moraš kod lekara, nemoj slučajno kod muškog doktora.
to ni za živoga, nikako. Zavisi da izvediš to naduveno, ogromno, crveno, razumeš? Pa taj doktor treba da ima srce Kraljevića Marka pa da se ne prestravi. Zato, ako ti se desi da moraš kod lekara, nemoj kod doktora. Idi kod doktorke. Kod doktorke. Njoj ga slobodno pokaži, jako je toliki. Doktorke su... Da ti ne objašnjam. Doktorke su, kad je on u pitanju, hrabrije i neće da se preplaše. Kukumak, kukudak, kukumavka ili kukumakalo je muška osoba koja se neprestano žali. Rđevo se osjeća, sve ga boli, sve mu smeta. On kukumače od rane zore do mraka. Pazi, ne kvoče on, ne kvoce iz voca. On samo huči od kukuje, oh, stenjucka i prokukava. Njemu, tom kukumaku, nikad ugoditi. Jer i kad mu je dobro, kaže da nije te sreće, da mu bude još bolje. Dobro, to muškarci. A žene se ne zovu tako, one se zovu plačulje. Kad je žena plačulja, ona ništa drugo ne radi. Ona samo plače. I plače, i plače, i plače. I to, pazi, na osobit način. Ne dere se ona, ona tiho plače. A taj način je glasniji od kukanja. I ne čuje se, ne čuje se on, a ispadne glasnije. Ako žena se to leči, ne. Poznao sam jednog domaćina koji umeo da reši tu stvar kod svoje žene. Čim se ova rasplače, on je vodi na tavan da ju uteši. Ona posle vesela. A kako vreme prolazi, opet ona u suze, opet je privede na tavan, tamo je teši. Kako je teši, ne znam, ali znam da se tavana siđe utešena. To za žene jesam čuo, to je recept za žene, ali nisam čuo da su negdje i muške kukumavke vodili na tavan. A može biti kad bi se našao neki muški utešitelj, možda bi to neke muške baš lepo moglo da uteši, a? E što ima zlih duša, samo da se čoveku narugaju, da ga naprave smešnim, da se posle kikoći, vidi ovo, molim. Na ivici jedne visoke stene sedeo jedan čiča, pripio rakiju dok je čuvao koze, a duboko dole, nizambis, onaj na livadi, njegovi pet sinova srvali i bacali kamena s ramena. Sinovi spretni, lepi, jaki. Gledao ih čiča od ozgo, gledao, divio se, pripio onu rakiju. Gledao se kako su sinovi spretni, lepi, jaki, pa onako oduševljen, raskopčao onaj šlic. Izvodi alatniku i kaže ovako, kaže, daj da te poljubim kad si mi onakav porod načinio. Sagne se da poljubi vršnjaka, napravi salto i sruši se u onaj amis. I znaš kako su zle duše nazvale to mesto? Ljubikur. Vidite ga, šta mora zao čovek da uradi? Da te posavetujem još ovo. Jer ja neću biti celog života sa tobom da te opominjem. Hoću da misliš svojom glavom. Srbi stalno od nekog beže. Zato da znaš. Kad te goni neprijatelj, budi pametan. Nemoj da nosiš dobra sa sobom da njemu ne bi palo u ruke. Razmisli. Što više ostane iza tebe, neprijatelj će se više zadržati u pljački i paljenju i teže će da te stigne. Budi pametan, ostavljaj iza sebe i nikad te neće stići. Trebalo bi u stvari da gradiš dok bežiš. I upamti, samo tako možeš da pobegneš. I ovo da znaš. Ako si rad devojici, a plašiš se da te Stojko ne izda, najbolje je da ne ideš. Ima ko se ne plaši i bolje je da on ode. To ti je savjet. I još nešto, neko ostane među nama. Ali, odaću ti tajnu duge mladosti. Da se svi zaprepaste kad te vide kako se držiš. Treba da vežbaš,
da živiš pošteno, da jedeš polako i još nešto je vrlo važno, da lažeš koliko ti je godina. Mnogo volim da filozofiram, mnogo. Tako ponekad sebi dajem neke zadatke koje treba da automatski rešim. Recimo, šta vi mislite? Da li je moguće biti lična dvorska budala? Pazi, lična, biti i car i njegov zabavljač. Pazi, da u sebi spakuješ dve prirode i da u jednu prirodu spakuješ dva sveta. A, je li moguće? Moguće. Ja sam to uspeo, lično. Čak nisam ni uspeo. Sve mi je došlo prirodno i automatski. Šta sam prvo uradio? Da bi sebi bio dvorska budala, prvo sam se pomučio i obrazio da imam dvor i da sam car. A onda, da sam budala, nisam morao da uobražavam uopšte. To mi je došlo prosto automatski. Da. Mislim da mi je za danas dosta filozofije. Nije da se hvalim, ali moj ujak je bio divan čovjek. Divan čovjek. Ujna kaže da je bio veliki ljubavnik. Ja joj verujem. I ja bio, sigurno je bio. I kad je ostario, bio mu žao što ne može više sa ženama. On je stalno ovako govorio. Ja, mladosti, mladosti. Kad sam bio mlađi, mogao sam da naelektrišem žensku kao Gregory Peck, pa da je rasplansan kao Bert Lancaster, pa da je doveden do transe kao Richard Barton. A sad vidi, sad zahvaljujući veštačkoj vilici mogu samo da je ujedem kolesi. Da, stalno je tako govorio. Govorio onda ovo kaže, ja sam i sada veliki ljubavnik, ali malih mogućnosti. Duhovit je bio, žel. A bio mnogo pošten čovjek. Mnogo izuzetan radnik. Nikad ništa nije učario na mufte, molim. Ba šta da vam pričam? 20 godina radio u javnom kupatilu, ni jednom se nije okupao. Bio je jedan čovjek koji je bio budža u Titovo vreme. Ali ga smeniš. I od tad se nije niko pojavljivo, znaš. Ne, nije se pojavljivo, ali je samo kritikovao dok je gledao televiziju. Dođe njegov komšija, koji se penzionisao kao običan radnik, i svake večeri njih dvojica diskutuju, odri, ovo. Onaj matori političar kritikuje da su radnici bili i ostali zabušanti, a onaj radnik stalno govori da ni ovi, a ni oni političari u njegovo vreme nisu ništa drugo znali nego da pričaju. I tako sin ovog penzionisanog radnika dobije dete. Slatko detence, daju dedi radniku, unuka da ga drži, razumeš? A oko njega se skupila familija i komšiluk, sin s komšilukom. Sa komšilukom, naravno, i bivši političar. Ti na koga liči, dete, kako je lep, kada i na koga je lep. Dok na kraju dođeš do toga, šta će da bude kad poraste? Pa jedan, on bit će maneken, to je sigurno. Zašto? Pa lep je, vidiš da je lep, a jeste, da. Drugi ga, neće, on će da bude filozof. Što ima visoko čelo? Trtlja tako, familija, trtlja komšiluk, kad ti se javno onaj političar da zajede komšija ovog radnika. Biće dobar radnik na dedu, vidi kako su mu nežne ručice, razumeš? Kao i deda mu je bio zabušant, znaš. Neće komšija biti radnik, biće sigurno političar. Sigurno. Otkud ti to? Pa vidiš da me gleda u oči i Kenja. Nije da se hvalim, ali moj ujak je bio divan čovjek. Divan čovjek. Ujna kaže da je bio veliki ljubavnik. Ja joj verujem. I ja sam bio, sigurno je bio. I kad je ostario, bio mu žao što ne može više sa ženama. On je stalno ovako govorio. Ja, mladosti, mladosti. Kad sam bio mlađi, mogao sam da naelektrišem žensku kao Gregory Peck, pa da je rasplansan kao Bert Lancaster, pa da je doveden do transe kao Richard Barton. A sad vidi, sad zahvaljujući veštačkoj vilici mogu samo da je ujedem kolesi. Da, stalno je tako govorio. Govorio onda ovo kaže, ja sam i sada veliki ljubavnik, ali malih mogućnosti. Duhovit je bio, žel. A bio mnogo pošten čovjek.
Mnogo, izuzetan radnik. Nikad ništa nije učario na mufte, molim. Pa šta da vam pričam? 20 godina je radio u javnom kupatilu, ni jednom se nije okupao. Kučnica. Znaš šta je kučnica? Gomila kjerova čeka u redu i naskače na jednu kučku. Ali, zna se red pod strogom komandom kučki. Ne, zna se red. Čim kučka legne da se provalja, poležu odmah svi i švaleri, svi toni i svi se valjaju. Svi koji je prate. Kad u vreme parenja naiđeš na kučnicu u kojoj te kučka poznaje, pa počne da maše repom, svi kjerovi koji je prate mašu repom iako te ne poznaju. A kad te kučka ne poznaje, pa se zaleti na tebe, ma odmah beži na drvo ili preko plota. Svi kjerovi će te napadnu. Tako ti je kod kjerova. Napred ide kučka, a oko i iza nje pratnja. Preskaču plotove, prejahuju prepreke, izbija se na asfaltni drum, ginu švalere ispod kamiona, ali ne odustaje se, ne, ne. Naskakuju cele noći, pa sutradan. I sve tako, dok se kučka jednom ne okrene i nekoj kjerini ne pokaže zube. E, to je znak za sve kučiće da je parenje završeno. Niko se ne buni, niko. Svi kjerovi onako krvavi u čičku, poležu, kako se ko zateko, i spavaju. Spava se, i kučka spava. Svi su premoreni jer je obavljen veliki i najsvetiji kučići posao. Kučka će imati male kučiće. Rukovodeći kadar treba da izbegava more. More nije zdravo za rukovodioce. A ako su baš navalili da idu baš na more, neka idu. Ali nikako ne treba da rone. Zašto? Hruščov bio predsjednik SSSR-a. Ode na jedan dan na Crno more da se okupa. Svedoci kažu da je ronio. E, za taj jedan dan oni u Moskvi ga smene i penzionišu. Zaronio čovjek kao predsjednik, izronio kao penzioner. I zato rukovodećem kadru ne savjetujem da idu na more. Brinem se. Brinem se. Žene se mnogo prolepšale. I ne samo to, sve više lepih. A naš narod kaže, žena je vredna koliko je gledna. Što glednija, to nevrednija. I tetoviraju se. Bog te, tetoviraju se. Da, da, sad se i žene tetoviraju. Te na sebi nacrta neki cvetak, te ovo, te ono. E, da, ali bi trebalo da leptire na grudima ne tetoviraju za uvek, znaš, nego nekom mastiljavom olovkom da nacitaju, da bi mogli da ih posao operu, znaš. Jer ti leptire na ženskim grudima izgledaju sjajno kad ona ima 20-25 godina, a kad omatoriva izgledaju ko kondorima. To nije jedan. To samo kažem, mada znam da žene ne stare. Zato i postoje samo domovi staraca. Nigde nema domova starice, tako. Nas muške stigne vreme, a žene uvek raspolože. Evo gledaj, pitali jednu babu. Kaže, bi li više volela mladog momka ili šaku suhih smoka? A šta će mi smokve kad nemam zube, sine? Ušušak je dodir. Ušušak je lak kao dašak. To je osobi dodir koji se odmah prepoznaje. On se upamti kad se dešava i nikad se u životu više ne zaboravlja. Posle se javlja kao uspomen, kao nezaborav. Mator čovjek spava. Dobro se ušuško i spava. On je u mekom, u toplom, ušuškani sa svih strana sve. I desi se baš tada kad je najušuškaniji.
oseti dodir. I on zna, tu ne može da se pogreši. To je taj čudesni ušušak. To ga mati pokriva već pokrivenog, ušuškava ga. Ušuškava ga na onaj osobit način, poseban, koji je poruka i ljubav i briga. To je mati sa onoga sveta, naslutila nešto, čega se niko živ ne bi mogao dosjetiti. Sjetila se da njeno čedo niko odavno ne ušuškava. I javila mu se da ponovi i opet ostavi svoj dodir kao znak za sva vremena. Ma i očevi to umeju. Umeju, ali ne kao majke. Jer muškarac ne rađa, nije roditelj. Muškarac dete napravi, on je samo pravitelj. Samo je majka roditelj. Mogu da zamislim kako se Bog iznenadio kad su mu komunisti saopštili da ga nema. A onda im je već bilo lakše. Kad smo ga već dekretom ukinuli, udri popove, ruši crkve. I prođe vreme, izmeni se sfera. Odjednom počeše da se krste, juče jahali popa, popadio za guzove, slavu ćošak. Ma odjednom, kao da se ništa nije desilo, da temenaju, klanjaju, a opasni. Uvredljivi, oče za oče. Ako se pošališ, pa se to odnosi na Boga. A te psovku da izgovoriš. Po navici se vataju za pištolje. E sad vidi, ne moraš ti baš kao bivši komunisti da temenaš tako. Ne kažem ti to. Ali nije škodica ako se prekrstiš pre spavanja ili pre učenja, razumiješ, ili pre ispita. Ulakšaš sebi nekako, ne. Ne treba ti ni post, ni kajanje za tako šta. To nije nekakav vera, to je samo prekrst. Nekako se sakriješ iza krsta, zaklonite. Odjedno ti se učini pred zadatkom i sudbinom da, eto, ne moraš ti tako mali i slab, baš sve sam. Od njega Gospod ti pomaže, da znaš. I zato ti kaže, i kad se lažno kuneš, i kad pričaš svašta, prekrsti se. Za druge ne znam, ali nije važno, ali sebi ćeš bar da deluješ prečastije i poštenije. Nemoj ti da gledaš ove političare. Dobro, ja i gledam, ma mora i slušam šta sve pričaju. I tačno, nijedan se za onom govornicom nije prekrstio. Ali za njih nije ni važno. Mi koji ih slušamo se krstimo. Ma nešto sam razmišljao o sreći, to je tako komplikovana stvar. Recimo, ne može se biti i srećan i pametan. Zašto? Srećan čovjek ne razmišlja zašto je srećan. I naravno, od nerazmišljanja postane glup. A onda kažu srećan i glup. A šta je s nesrećan? Nesrećan čovjek stalno razmišlja zašto je nesrećan, zašto je nesrećan. I od tog silnog razmišljanja postane pametan. Posle narod, naravno, sve izvrne, pa ispadne da je čovjek nesrećan samo zato što je pametan i šta je da? Ma ko zna šta je sreća? Pazi ovo, molite. Pričaju o nekom pokojnom Krimosu na koga su ispalili 20 metaka. Kažu, imao je sreće. Od 20 metaka samo 3 su bila smrtonosna. Slušaj šta ću ti kažem. Pametni su već rekli ovo. Ako si srećan više od jednog dana, znači da od tebe nešto kriju. Ma nije sve ni sreće. Ni sreće, ali ni nesreće. Ništa nije tako strašno da se ne može nazvati srećom. Recimo, pogledaj. Nije strašno ako upadneš u septičku jamu od 20 metara, je li tako? Strašno je ako je prazna. Šta ženu čini lepotica? Lepa usta, je li tako? Lep nos, lep stas, lep vrat, lepe grudi, lep hod, lepa noga, lepe ruke. Ali gledaj, svi ti telesni ukrasi mogu da prikrivaju totalnu katastrofu.
može da se desi da nema onu stvar, onu žensku stvar. Kako? Lepo. Nije žensko. I šta vredi što ima sve lepo ako nema to? Šta će sve drugo ako nema to? Ako nema to? Pa ko je onda? Šta je ako je nema? Ništa. Samo lepotica. I šta onda? Ništa. Toliko se. Ispadne da bi joj bilo bolje da ima samo to što nema, da sve ostalo što je lepo i nije ni važno. I zato, žene, slušajte samo mene, daleko ćete dogurati. Koncentrišite se samo na onu stvar. Negujte vi, blago meni, samo nju. Ostalo nije važno. Za ostalo nek se bave kozmetičar. Strašno je za glumca kad vidi da publika gleda u sat dok on glumi. Mada je još strašnije kad gledaju pa onda satove stavljaju na uvo da provere da nisu stali. To je još strašno. Za glumce je strašno i kad publika ulazi u salu kad predstava počne. Mada je još strašnije da kada predstava počne publika izlazi iz sale. Pa dobro, i kad izlazi publika od ti glumiš nije tako strašno. Neki izlazi, pusti. Ali bilo bi strašno kad bi preko tvoje glume i izlaženja neko počeo da se dere polako, prvo žene i deca. Onda bi to već bilo strašno. Slušaj, šta ću da ti kažem, i zapiši ako ne pamtiš. Ko je mene slušao, daleko je dogurao. Kad ti zaluta tuđa krava u dvorište, prvo je pomuzeš, pa je tek onda isteraš na ulicu. Drugo, čuvaj se guzonja. Guzonje uživaju u podvali, čuvaj se. Čuvaj se ćosavog popa i brkate žene, to se zna. Onda, ne veruj golemom čoveku sa tankim glasom, ni malom sa debelim glasom. Ne poveravaj se čoveku koji ima male uši. Ne uzimaj od ženskastog muškarca na zajam. Onda, vrlo važno, bolje je da budeš malo lud nego malo pametan. Onda, ne idi u jataklu kod žena, jer teško onom koga žene čuvaju. Ne veruj vedrom nebu i sudu. Tu se za čas nešto promeni, bude naopako. A što se stojka tiče, ne zaviruj, ne probiraj, nego radi, a ne besni. Stojku je najgore u čakširama. Onda, ne hvataj žensko ispod stola. Ostaće na čarapama i haljeni od masnih prstiju. I najvažnije, ne briši nos zavesom. Imaš rukav. E, kad sam ti ovoliko ispričao da ti kažem i ovo što treba da znaš. Ako uspeš nikada da ne kažeš o svom radu ima vremena. O svojim zadovoljstvima jedan put se živi. O svojoj budućnosti vidjet ćemo, o svojim nedostacima karaktera, takva mi je narav, a o svojim gubicima nemam sreće. Ako to uspeš, nikada da ne kažeš, ti si veliki čovjek. I za devojke važi isto, ali za njih ima i dodatak. Dok čekate da se u vašem životu pojavi onaj pravi, komotno ubijte vreme sa nekoliko desetina pogrešnih. Mene slušajte. Sad malo mi je neprijatno ovo da ispadaju, da se nabacaju, ali ako ima pogrešnijeg od mene, ja ne znam šta. Ne znam zašto sam ovo ispričao, ali ko zna, može neko onda zatreba. U svakom slučaju ne škodi. Čim ne škodi, znači da koristi. Čistilata poštena, lepa Mara Zvonik, radila u crkvi kao čistačica,
a na nju mučenicu navalio lepi perazvonar i to tu na zvoniku, Bože me brozno. Mara kukavica nikako da se odbrani, stiskala noge, stiskala koliko je mogla na no, al pera navalio da ih rasvijao. I tako Mara ne da pera dosadan. Mara se branila, branila i posle zadnjim snagama popusti, jel? Pero uspe Mari da rastave noge i kad je uspeo, Mara, poštena žena, kao zadnju odbranu, stavi ruku na ono mesto gde treba da se stavi ruka u tim trenucima, kao zadnja odbrana, jel tako? E tad Pera ispane krajnje pokvaren tip. Povuče vrenge od crkvenog zvona, zvono za zvoni, Mara žena vernica. Mahinalno, kao svaka vernica digne ruku da se prekrsti, napasnik to iskoristi i brže boli, jer nije bilo zapreke. Zato je Mara ušla, zamisli, u poslovicu. I Mara tužila Peru zvonara i ušla u poslovicu. E pa sad to, ja sad, to uopšte ne znam gde mi ovo pada na pamet, zašto sam ovo ispričao. Ali ko zna, može ovo nekoj Mari da zatreba, a i Peri. Ba, nema, važno je da ovo ne škodi. A čim ne škodi, znači da pomaže. Mada opet ono što ne škodi ne može ni da ti priči neko zadovoljstvo, jer ti je sve cena pačke nekako ušrafljena, znaš, sve što je lepo ima neku zvrčku, ili je ilegalno, ili je nemoralno, ili goji, znaš. Da, još samo da se izvinim, poželim sve najljepše ovima koje sam možda i uvredio ovom pričom, ko zna koliko ima Mara i koliko ima Pera, mogu još da se udruže, znaš, pa ne, i zato, bolje da se izvinim. Pijan mlad čovjek je pijan mlad čovjek. A pijani čiče je pijandure. Ne, recimo, nafrakana mlada žena je nafrakana mlada žena, a nafrakana stara žena je babetina. Nafrakana babetina. U redu je, sad ste mladi i opraštam vam se, kad nešto pogrešite, kažete ili pazite kako se izražavate. Vi morate da pazite kako se izražavate, jer ja neću da budem sa vama celog života. Hoću da vas naučim. Pazi, kad se kaže upolovačen, to upolovačen nema veze sa godinama. Nije to isto što i polovnjač. Ne, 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 ne. Upolovačiti se, to je stanje. A pazi, osobito stanje. To ti je nešto između. Dovoljne su ti dve ili tri rakije pa da se dokrajčiš, onako to tamo. Ali, i dva, tri jajseta na oko i ona omazica sredinom leva posle, pa da se istreziš. A ti ni tamo, ni amo. Gadno stanje. I zato moraš brzo da se odlučiš. Da li će da se ije ili će da se pije. Kako odlučiš, odluči. Samo da te upozori. Ako si da se pije, žene kažu ovako, sa upolovačenim čovekom i nekako. Sa dokrajčenim nikako. Znaš, to ti je tako. To je znači upolovač. A polovnjače, to je sasvije nešto drugo. Te polovnjače, to su iskusne žene, kako da se izrazim, one su utešiteljice i učiteljice. Poštovane, na ceni, da. Ima raznih polovnjača. Sine, ima polovnjača koje su konove. Moraš dobro da razgraniš da bi vidio da je polovnjač. Da. A onda pa imaš polovnjača koje ne kriju godine. Pa imaš ove koje kriju godine. Ulepšavaju se, podmlađuju, kreće, mogu još taj dan rendaju, poturaju pod viseće delove, šprajceve, skele, šta je nam to. Usavršavaju razne tehnike, majstorišu, imaju tako i znaš. A opet ima polovnjače koje ne kriju godine. Što je brigo, vole život. Što kažu, raduju se svakom piću i svakom mladiću. Bara troše energente kao u najboljim danima. Te izvesne nedostatke koje nose godine, on ne kriju šminku. Ma jok, ne molio se. Nadoknade to nekom veštinom i znanjem koje je donio minuli rad, jel? I zato se kaže,
Bolja jedna dobra poljovljača nego dve neiskusne novke. Te novke, novke, one uče, uče, čoveka namuče i to... Ja se dobro da sad da ne nastavim i uopšte ne znam zašto sam ovo ispričao. A ko zna, može ovo nekom da zatreba? Može. A važno je da ne škodi. A čim ne škodi, znači da pomaže. Mada opet ono što, što ti ne škodi, ne može ni da ti priča neko zadovoljstvo, jer je svet na opačke napravljen. Sve što je lepo ima neko zvrčko. Ili je ilegalno, ili je nemoralno, ili goji. Još samo da se izvinim i poželim najljepše ovima koje se možda izvređuju ovom pričom. Vidi ovo. Ako se plašiš da ti ženu neko ne preotme, a uz to primetiš da i ona hoće malo da, da vrne, potrebito je da joj muškom snagom dokažeš da greši. I to ovako. Slušaj, mene daleko ćeš da ti dogovoriš, dobro slušaj, obrati pažnju i zapiši ako treba, pazi. Doručkuješ polako, ali samo polako, pržena jaja sa slaninom. To je najbolje, sir, kajmak, kafa, slatkiš za doručak. Crno ili belo vino. Potegneš, promućka da splakneš usta, tako, ponovo. Nakreneš, ženu za ruku, hvataš za krake i teraš, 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 nešto. Ručak. Sarma. Ili još bolje, kiseli kupus sa suvim mesom. Ili sa svinjskom glavuđom, još bolje. Pile na krompiru. Ćuran na podvarku, može i to. Na kraju suva pita sa orasima. To je dobro. Belo ili crno vino. Potegneš malo, promućkaš, isplakneš usta, ponovo nakreneš, hvataš ženu za ruku, pa za krake i daraš, daraš, daraš. Užina. Pita od tikava. Može i od jabuka. Šampita, krempita, može. Baklava. Može tulumbe. Slatka kafa, to. Može i ratluk sa hladnom vodom. Ma, a može i, može i pivo, može. Da, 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 pivo, pivo. Samo nategneš malo piva, ali moraš malo i crnog i belog vina da promućkaš usta. Znaš, vataš ženu za ruku u sobu, držaš za krake, daj, daj, daj. Večera. Ne žuriš, ima vremena polako. E, baš su dobre pihtije. Pihtije su odlične. Praseće. Neohlađeno. Ili još topla jagnjetina. Još bolje jagnjetina, ali može i jedno i drugo. Kiflice sa orasima. Vino crno-belo. Piješ malo. Cokćeš tako. Nategneš malo da ispereš usta. Prihvatiš ženu za ruku, pa za krake u sobu. Dare, dare, dare. Pazi. Isteraće ženi misao neveri 100%. Ako te naravno pre toga ne udariš log, jebe. Ja sad uopšte ne znam zašto sam ovo mi ispričao. Neki železničar, veseljak, da, svraća svakog dana u kafanu. Popije, bog te, po pola litra. A nekad i više šljivice. Kako kad, znaš, i to se ponavlja, ponavlja se, ponavlja. Sede ljudi u kafani i gledaju, ide čovjek železničar sa posla. Prava ulica. Prolazi pored kafane i kad se svima učini, prođe, ode kući. Nešto se dogodi. Ko po nečijoj komandi na prečac, naglo, na petama železničar se okreće i uđe u kafanu. Pitao li ga, zašto tako na prečac ulazi? Kaže, železničar, cipele. Cipele, kaže železničar. I ispija tu veliku rakiju. To mi se same, kaže cipele, iznenada okrenu. Ja bi pravo kuća. Neće cipele. Pa skini. Pa tako se nisam setio. Bos. Da bome. Bos.
Stalno odlaže i obećava. Kaže, sutra ću s posla da se vraćam, bos. I nikako bos, i stalno u kafani. I jednom obećam. Kaže, sutra ću da pobedim cipele. Nisu one jače od mene, idem pravo kući. Sutra stvarno gledaju ljudi, žele da će se vraća sa posla. Prolazi pored kafane i ode. Ne svrati. Svi se čudom čude, kad eto ti njegov uđe u kafanu? Daj rakiju. Pa šta bi, jel opet cipele? Ma kakve cipele, njih sam pobedio. Pa šta ćeš onda u kafani? To sam svratio u kafanu da sebe častim što sam ih pobedio. A da. Mislim uopšte ne znam zašto sam ovo ispričao. One nemaju ni miris, ni ukus. Ko ne veruje, neka proba. Evo, nek lizne, nek zagrize par. Nema ukus. Ali molim vas lepo, kad se novac pretvori u pečenicu, ali molim vas lijepo, kad se pretvori u livadu, ili molim vas lijepo, kad se pretvori u vino ili ženu u krevetu, kako ume tada da miriše. On zamiriše i miriše i da vidiš kako ume da se pretvara. Pretvara se kao da i nije novac. Znaš, samo miriše, samo miriše. Da, da. Ne znam zašto sam vam ovo sve ispričao. Kad se pre ratovalo u Kini, bilo mnogo mrtvi. Kao bilo ostalo kao u svakom ratu. Ali ovdje je bilo pretjerano mrtvih. Ratovo Mao Tse Tung i Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek je zarobljenike streljao. Ali ovi Changovi vojnici, koje bi Mao zarobio, imali su tri mogućnosti. Prvu, da odu kući. Ništa, nema kazne, to što su izrobili, ništa, nema streljanja. Samo idi kući. Hoćeš kući, idi. Dobiješ hleba za usput, ali oružje moraš da ostaviš ovdje. Imali su i drugu mogućnost. Druga mogućnost je bila da ostanu tu kod Mao i da se bore protiv Changa. E, tome koji izabere tu mogućnost, njemu ostave oružje, a samo mu na kapu ušio zvezdu. I gotovo. I treću mogućnost, ona je bila da se vrate Chiang Kai-sheku, znači tamo odakle su došli. E, ali ako hoćeš da se vratiš Changu, ostave mu oružje, otprate ga do vatrene linije, pazi, ostave mu oružje, otprate ga do vatrene linije i daju mu onoliko metaka koliko ima godina. Ako nekoga Maovi zarobe dva puta, potpuno isto, može da bira od te tri mogućnosti. I sad gledajte šta je čovjek. Bilo je vojnika Chiang Kai-sheka koji su bili zarobljeni od Maove vojske dva puta. Ali nema ni jednog koji treći put nije ostao u Maovoj vojsci. E ti, oni su bili trojanski konji Maove armije. E sad došlo, ne mogu da se sjetim zašto sam vam ovo ispričao. Ali ko zna, može ovo nekome da zatreba u stvari. Važno je da ne škodi. Čim ne škodi, znači da pomaže. Da opet nešto sve na svijetu ima zvrčko i ono što ne škodi ne može da ti prija, ne pričinje ti zadovoljstvo. Tako ti je na svijetu. Sve što je lepo ima neko zvrčko. Ili je ilegalno, ili je nemoralno, ili goji. Dobro, dosta za danas. Pijan mlad čovjek je pijan mlad čovjek. A pijani čiče je pijan dure. Recimo, nafrakana mlada žena je nafrakana mlada žena. A nafrakana stara žena je babetina. Nafrakana babetina. U redu je. Sad ste mladi i opraštam vam se. Kad nešto pogrešite, kažete ili pazite kako se izražavate. Vi morate da pazite kako se izražavate. Jer ja neću da budem sa vama celog života. Hoću da vas naučim. Pazi, kad se kaže upolovačen, to upolovačen,
nema veze sa godinama. Nije to isto što i polovnjač. Ne. Upolovačiti si, to je stanje. A pazi, osobito stanje. To ti je nešto između. Dovoljne su ti dve ili tri rakije pa da se dokrajčiš, onako to tamo. Ali, i dva, tri jajseta na oko i ona omazica sredinom leva posle, pa da se istreziš. A ti, ni tamo, ni amo. Gadno stanje. I zato moraš brzo da se odlučiš. Da li će da se ije ili će da se pije. Kako odlučiš, odluči. Samo da te upozorim. Ako si da se pije, žene kažu ovako, sa upolovačenim čovekom i nekako, sa dokrajčenim nikako. To ti je da znaš. To ti je tako. To je znači upolovačen. A polovnjače, to je sasvim nešto drugo. Te polovnjače, to su iskusne žene, kako da se izrazim, one su... utešiteljice i učiteljice, poštovane na ceni, da. Ima raznih polovnjača. Sine, ima polovnjača koje su konove. Moraš dobro da razgrneš da bi vidio da je polovnjač. Da. A onda pa imaš polovnjača koje ne kriju godine. O, imaš ove koje kriju godine. Ulepšavaju se, podmlađuju, kreće, mogu još taj dan rendaju, poturaju pod viseće delove, špranjceve, skele, šta je na to, usavršavaju razne tehnike, majstorišu, imaju tako i znaš. A opet ima polovnjače koje ne kriju godine. Što je brigo, vole život, što kažu, raduju se svakom piću i svakom mladiću. Bara troše energente kao u najboljim danima. Te izvesne nedostatke koje nose godine, on ne kriju šminku, ma jok, ne moluju se. Nadoknade to nekom veštinom i znanjem koje je donio minuli rad, jel? I zato se kaže, bolja jedna dobra polovnjača nego dve neiskusne novke. Te novke, one uče, čoveka namuče i to... Ja se dobro da sada ne nastavim i uopšte ne znam zašto sam ovo ispričao. A ko zna, može ovo nekom da zatreba? Može. A važno je da ne škodi. A čim ne škodi, znači da pomaže. Mada opet ono što ti ne škodi, ne može da ti priča neko zadovoljstvo, jer je svet na opačke napravljen. Sve što je lepo ima neko zvrčko. Ili je ilegalno, ili je nemoralno, ili goji. Pazi, žene mogu da budu babe i prababe. One mogu da budu babuljci, babci, baburine, bakute, ali nikada ne mogu postati misirske babe. Pazi, ta specijalna misirska zbabljenost je stvar duha. Misirske babe su u duši babe. I ovo da znaš za misirsku zbabljenost. Misirska baba ne mora da bude ni baba, ne mora ni prababa, ne mora da bude ni stara, ali nešto mora. Mora da bude muškarac. Da bi bio solidna misirska baba. I sad ne znam zašto sam vam ovo ispričao, ali ko to zna, može nekome da zatreba ovo. Samo je važno da ne škodi, jer čim ne škodi, znači da pomaže. Vidi ovo. Poznat čovjek. Čuven. Visoki policijski službenik. Ima hvatu dražu, šta ja znam. Kažu, lako se hvatao revolvera i ubijao. Da, kažu da je govorio, u Srbiji nema toliko ljudi koje treba ubiti koliko ih je zaslužilo smrtnu kaznu. Bio duhovit. Poslali ga posle rata negdje u svet kao konzula. Posle se penzionisao i povukao su rodno selo. U selu nije imao više familije. Seljaci kažu da su se zbog njegove slave raselili. I šta da ti pričam? Tu malo bio u penziji, malo posle se razbolao, dugo bolovao, zadnju godinu proveo u staračkom domu.
tamo i umro. Sam. Sam umro. Umro je, kako su seljaci tamo govorili, u potajici. Krišom umro. Samo ga doneli na seosko groblje i ništa. Ništa. Skupilo se nešto seljaka, komšija. Boga mi ono malo porodice odakud došlo. Ovi s familije rekli seljacima koji su došli da ga isprate da ne pali sveće. Tako su odlučili, nema paljenja. Odlučila neka sila, šta ja nisu ni objašnjavali. I ništa sahraniše ga. Sahraniše ga bez popa, bez sveće. Reklo bi se, Bože, oprosti, kao da nije ni sahranjen. Prosto zakopan. Zatrpan u zemlju. Ja se čudio za ovakvu sahranu, a seljaci mi posle rekli i ovu reč. Kažu, nemoj da se čudiš. To tako treba. Saranjen je s prekoricom. Sad vidi, nisam siguran, mislim da bi se trebalo čuvati tog uspeha zbog koga moraš da umreš krišom i u potajici i da te zatrpavaju sa prekoricom. Umjesto da te sahrane kao čovjek. Sad ne znam otkud mi ovo pada na pamet, ne dušta ne znam zašto sam ovo ispričao. A ko zna to? Kiša pada, blato. Na putu se sretnu gavran i rabadžije. Rabadžije tu je kao taksista nešto. Gavran brlja po nekoj mrcini, rabadžije pokisla, kumoran, ide pored kola. Rabadžije tu je kao kamionđija taksista danas, da. Ima li ko gori crnji od nas dvojice? Pita Gavran. Ovo rabadžije. Ima. Ima, kaže. Gori i crnji je prišuljak. Ja to negdje pročitam. Ubijem se da saznam šta je prišuljak. Saznam na kraju od neke babe na autobuskoj stanici. Kaže baba, prišuljak ti je ukućnik. To kaže i uđe u autobus. Baš čekaj baba šta je ukućnik. To mi je otkrio na pijaci. Ukućnik to ti je domazet. Čekaj, a šta je domazet? E, tu sam. Domazet je onaj koji živi na ženinom imanju. Tazbini. Šćućurio se tamo na mirazu, udomio se Ćuki i svoju slavu batalio. Pa i šta će? Slavi ženinu slavu, da. Ovi drugi koji mu zavide kažu za te. Sve što ima nije mu ni djedovina, ni očevina, već pičkovina. Ma, pa sad ne znam ušte što se vam ovom ispriča. Pazi. Čovjek se nikad ne napije od rakije koju mu kelner donese na sto. Majo. Ja, on popije svoju rakiju, lepo. Čovjek trezan krene svojoj kući, domaći. Ja. Kad eto ti ga? Šta? Zaseda. Neko iz kafane časti. Ide dolivaj. Pa da je popio ono, znam si domaćine, prasiliti se krmače, male Petro, velike devetro, ajde popije ovo pojedno nešto. I šta? Čovjek ne može da odbije čast. Ispije taj dolivak kojem mu je poslao prijatelj. Ustane, opet krene kući. Kad eto ti ga stiže novi dolivak? Drugi prijatelj časti. Zdrav si, nabijem ti stasi i šta je ona. I šta? Mora da popije dolivak. Opet krene kući. Opet zas. Opet čast. Opet dolivak. U čast, dobar sna i oba stavaka prime kakav ima. Opremi šta je ona. Čovjek nekako popije i taj dolivak. A ono, ono, pre nego što je stigao do vrata, novi dolivak. Sad čuvaj Bože tesnicko, što kaka besnik momaka žene ne krije, što ne krije i tako dalje. I tako dolivak, čast po čast. On se čovjek napije, promaši kuću, pogodi neki jendek i tu ga u jendeku posle i nađu. Spava čovjek u jendeku. I sad, ovi neupućeni misle pijan od rakije. Udri ovaj, avanje i šta je ono. A njima ne pade na pamet da je taj u jendeku
da nije pijan od rakije, nego od mnogo ukazivanja časti, od dolivaka. Pa je čovjek popustio mnogo časti i poštovanja. Jedno je prosto kljokne. Uhvati ga neko smalak sanje i gotovo. Pa rekao, našu zemlju, Srbiju sve više i više poštuju. Čast ovde, priznanje onde, ministru, bravo, predsjednik, čestitam, Boga, što kaže, narod udarile časti na nas ko pritke na šarova. Pa vi, da znate, kad god mi gjeknemo na nekom planu, a gjeknemo svaki čas, to nije obično smandrljavanje. To je od ovoliko časti priznanja. To da se zna da opozicija ne bi olajavala posle. To je znači od časti. Od časti. Mi kljoknemo, znači od časti. Dobro se društine, zašto sam vam ovo ispričao? Vraćao se jedno večer kući posle predstave neki glumac. I kao što već priliči umetnicima, pridržavao se za zidove, odbio se od ćoškove, jel? Grlio se sa banderama kao sa najrođenime i u jednom trenutku našao mu se u rukama, Boga mi poveliki, komad nekog oluka. Vidi onako pijan. Unese onaj oluk u krevet. I ništa, zaspio. Ujutru su u koči. Pa naravno, nezgodan oluk je. Nezgodan oluk da se uz njega spati. Jezda ima rupu, ma ako ćemo brojima ima dve rupe, a ladan mora oluk. Tu se on nekako kao prvi put zamisli, prođe neki dan, on se opet zagnjori u veliko pijanstvo. Jedva nađe kuću u kojoj je stanovao, tamo amo, ne može da nađe kapiju. Tražio pipu, napipavao, ne vredi, nema kapiju. Pokušao da preskoči ogradu, a ograda sa šiljcima. Pentrao se, padao. I Boga bi preskočio bi on da mu se oni šiljci nisu podvukli pod kajš od pantalona. Sad nigde niko on visi na onoj gvozdenoj ogradi. Gicao se ko prcu koliko je mogo, ali ne vredi. I šta će glumac zaspio onako okačeno onu ogradu da ne gubi vreme, ujutro ima probu. U zoru ga skinu tramvajđe i džubretari, krste se ljudi, smeju, pa naravno da se krste, da se smeju, takvo čudo nikad nisu videli, ja? Ti vidiš sad ovo čudo. Posle ovog događaja se nešto sa tim glumcem dogodilo. Ne znam šta, ali od tada više nije noćevao sa olucima, niti spao viseći okačen ogradu. Nije da ne pije, i sad pije, ali smireno, sa merom. Zamisli čoveka, glumca, koji pije sa merom. Pa tome se svi više čude nego kad vide čoveka koji spava okačen na ogradu. Trezan glumac. Pa to se ne događa često. Sad ne znam što sam vam ovo sve ispričao. Pazi, kad je neka žena zgodna, i kako bi se reklo, nasadita ovako, jel? A odbije odvaranje. Kaže se, ima prikov. A to znači da je na vreme prikovana. Dobro prikovana, dobrim prikovom, koji ne može tako lako da se otkuje. Da bi se na njegovo mesto drugi prikovao, da. A ako se nekim čudom i dogodi da je tako solidni prikov i otpadne, veruje se da nije krivica ni u njoj, ni u onom prvom majstoru koji je izveo prvo prekivanje. Već da se našao neki stručnjak, neki osobiti prikovnjak, majstor koji ume sve. Umete kako da se izrazi klince i koje kakve jeksere da počupaja zujna, a neko li neki obični prikov. Pa bilo kako da je solidno kovan i ukucan. Kad sam ovo ispričao mom komši, koji ima zgodnu ženu, zamisli se komšija pa mi kaže, i sad nešto mislim kad si mi ovo ispričao, koliko to kod mene traje i ne prestaje.
Bog te cele noći prikivam i opet sumnjam da li sam dobro prikovao da ne spadne majko. I stvarno bre majko, kod muških je tako. Sutradan, iako si kovo sinoć, opet prikivaj, kuj, otkrivaj. I ne možeš da budeš siguran da li si dobro prikovao. I to traje, traje tako celog života, ne. Biješ, prikivaš i ništa. I posle ako ti se desi, misliš, trebalo je na drugo mesto da prikivam, možda. Kriva je prikivka. Onda opet sumnjaš, možda bi je kriva, prekriv, majku. Maj, daj da probam iz početka, i tera iz početka, i sve u krugu. Ta, takav je. I ušte ne znam što sam ovo ispričao. Ne voliš ti uvijek da prepoznaš čovjeka? A, da. Ima zagonetnih ljudi koje nikad ne odgoneteš. Budalu, budala, budalu prepoznaš čim je vidiš. Recimo kada je bilo ovo NATO bombardovanje, jedan skupljio limene za tvarače od pivskih flaša da napravi šlemove za svoje kokoške. Budala, ali pusti budala. Imaš ti zagonetnih ljudi koje nikad ne odgoneteš. Javno se i nestanu ko da ih nikada nije bilo. A bilo ih je jer za sobom ostave nešto da ih pominju vekovima. Niko nije znao ko je jedan čovek. Čudan da čudnije nije mogao biti. Nije čak ušao ni u priču. Prosto osta kao pitalica. Jednom posle završetka prvog rata, onog tamo, u kamenorezačku radnju Francesca Berbelje, koja se nalazi u Čačanskoj Cigan Mali, uđe nepoznati čovjek. Naruči svome ploču, priloži tekst i odredi tačno mesto gde ploče treba da se postavi. Plati u gotovo i nestane. Barbelja kamenorezac izreže ploču, lepo ukloriše slova kako valja. Ali sad dolazi najteže. Treba da upasuje ploču u stenu visoko iznad puta Beograd Ivanjica na mestu zvanom Igumanova česma. Na ulazu u malu Ovčar banju na desnoj obali Zapadne Morave, tu vodno u blizini Gvozdenog mosta. Tamo na redu nepoznati se ploča upasuje. A to mesto čudno, čudno mesto, ta stena visoka, a opet se lepo vidi, pročita to sa ploče i sa drume iz voze. A tamo je, piše i dan danas. Vekovima žuborom će Moravica pevati slavu srpskog oružja 912. do 919. Borivoje. Ostade pitalice, ko je Borivoje? Da, ko je Borivoje? E sad ja ne znam zašto sam vam ovo ispričao. Mnogo nagrada, Bog te. Nema šanse da izbjegneš neku nagradu. Retki su stekli tu slavu da ne dobiju. Odigraš nešto, bilo šta da odigraš. Ja to novinara za tobo. Neko nešto napiše za njim novinara. Ovo da, pa ovi sa televizije, pa školski drugovi, pa dobitnik ne može da se otrese, bre. Kažu, šta ja znam, da je nekada svaka palanka, svako mesto imalo svoju vlastitu mesnu budalu i buljog dece koji trče za to budalo. I šta se događa sad kad se sve to promenilo? Svako mesto, svaka palanka i kasaba imaju po jednu pametnu za kojim jurica buljog budala. Ja se izvinjavam unapred ako sam preterao, jer nema baš u svakom gradu po jedan pametan. Sad uopšte ne znam zašto sam ovo ispričao. Ali ko zna, može to nekom da zatreba. Ne, važno je da ne škodi. A čim nešto ne škodi, znači da pomaže. Ma da opet ono što ne škodi, ne može da ti pruži puno zadovoljstva, jel tako? Pojavila se na toj predstavi o kojoj govorim, ko zna otkuda,
u godinom starica. Prišla mi je i poljubila u obraz. Oko mene je bilo mnogo sveta, htio sam nešto da je upitam i da joj kažem da se radujem jer sam je video zdravo, ali ona odmah otišla u publiku. Video sam je posle sa scene i sve što sam te večeri govorio i radio u predstavi, kao da je bilo samo za nju. Detinjstvo, škola, roditelji. A ona je sedela u publici nepomično, gledala, pljeskala kada su drugi pljeskali i kada se sve to završilo, opet je došla u garderobu, poljubila mu obraz, pa u garderobi gužva. Nešto sam je pitao, ne sjećam se šta, nije me ni pogledala, niti mi je odgovorila. Samo se okrenula i izašla. Toliko sam bio uznemiren. Mora da se nešto dogodilo, možda je se nije dopalo mesto gdje radim. Te glumački garderobe imaju svašta. Možda sam nešto i rekao što se njoj nije dopalo. Uvredio sam svoju učiteljicu nečim. Pozvao sam neke moje prijatelje, saznao učiteljice im broj. Javila se njena sestra. Ja sam se predstavio, ona je rekla, znam ja tebe. Ona je tu, Milka je tu, Milka je tu pored mene. Znam ko ste vi i sve vas razumem, ali ne vredi da joj dajem slušalicu. Ne vredi. Ona je potpuno gluva. Ne znam što sam ovo ispričao. Ali ovo može nekome da zatreba. Važno je da ne škodi, a čim ne škodi, znači da pomaže. A da opet ono što ne škodi ne može ni da ti pričini neko zadovoljstvo. Jer sve što je lepo ima neku zvrčku. Ili je ilegalno, ili je nemoralno, ili je goji. Još da se izvinim i poželim sve najlepše ovima koje sam možda i uvredio ovom pričom. Debili i gdje ne bili, neka vas sreća prati.